Tada! Ne znamo točno koji put, ali nije niti bitno, uvijek u dobrom društvu sa najpopularnijim, definitivno regionalnim boksačem, jednim od najpopularnijih europskih boksača. S nama je možda budući WBC Silver osvajač pojasa, The Savage, Alen Babić, bog prijatelju. Hvala ti Marku Petrak i hvala ti na svim mojim pozivima. Mislim da je šesti ili peti put i uvijek mi je drago doći ovdje i Klara je sa mnom bila svaki put. Tako da baš imamo već neku, ono, neku tradiciju i evo, pri najvećeg meča u karijeri došao sam da se družim s vama. Stari moj, kako te ne bi ugostio, s obzirom da su, ne samo da su tvoji podcast jedni od najgledanijih, nego si napravio nevjerovatnu karijeru u zadnje 3 godine. Unatoč tome što nitko nije vjerovao da će se to dogoditi, ti si, a unatoč svim izgledima, rasturio u svakom smislu. Evo, došla je nagrada. Došla je nagrada u smislu, odnosno u vidu napada na WBC-ov Silver pojas protiv Adama Balskog, je li tako? Za koliko dana? 26. čini mi se. 21. 21. Pa da, cijeli put je bio nevjerojatan i ono, baš je išao toliko brzo da ja nisam stigao uopće rješavati stvari sa strane, imaš puno tu stvari. Ono, ko ide s tobom? Ja još uvijek nemam točnu ekipu, uvijek ide Dicmo, naravno moj najbolji spari partner i sve ide mlade, ali to je sve nekako tako brzo išlo. Znači, glavom kroz zid. A znaš da Leo ne voli takve stvari glavom kroz zid. Da. I tu smo imali nekih ono pitanja i nedoumica, znaš. Jednostavno ne stigneš pohvata sve. Znači, i evo nas pred Silver Beltom, WBC-ovim. Znači, ja nisam još uvijek svjestan. Nije da nešto cijenim te, ovoga, ja nikad nisam cijenio te pojase i tako nešto, ali sigurno da bi prijao onako i imponira me ono WBC Silver Belt, strašno. Znaš šta, ja sam isto ranije još razmišljao prije, ne znam, 10 godina, kad sam uopće počeo ulaziti u dubinu boksačke i povijesti i svega, malo podrobnije proučavao to jer sam počeo komentirati na Fight Channelu. I onda sam isto mislio, gledaj, ti pojase, stvarno ih ima puno, imaju 4 glavne federacije, 15 kategorija, pa onda imaju super prvaci i sve, ali imaju i Silver pojase, ali iz ove tvoje perspektive, kad pogledaš tvoju karijeru, mislim da je to jako dobar pokazatelj, odnosno nekako kao nagrada i pravac u kojem ideš. Tako da ima smisla. Pa gledaj, pojas ti pokazuje ne samo boks tvoj, nego sve tvoje. Jer ne može neko ko nije popularan biti u mojoj poziciji, nema šanse. Pa sad se desi da su meni, jer sam stvarno popularan u Engleskoj jako. Engleska je baza mojih navijača, tamo mi je ono kor. I sad su meni kao trećem Bridgeru, prvo su me stavili na treće mjesto, ne znam po čemu oni to gledaju. Treći sam u Bridgeru, borim se protiv Basku koji je 14. Tako da na neki način, kao da me guraju, znaš, da idem, da budem Bridgerov prvak, ja se tako osjećam. Imaš jednog Oscar Rivasa koji nije toliko popularan i njegove borbe imaju brutalne ratove sa Rozanskim, s Rozinskim, sa svima, ali nisu gledani. Moja borba sa Spilmontom ima 300.000 pogleda, sa Tom Littleom 200, sve su oko 200, 300, 400.000, tako da oni da jako puno gledaju na to. I taj pojas daju nekom koji je popularan, tipa Canelo. Mm-hmm. Canelo je digao boks na sljedeću razinu posle Mayweathera. Tako da to je jako bitan aspekt u boksu. To je govorim mladim borcima da se bave s Instagramom, da se bave s tim stvarima. Nije da ja to želim, ali ja to moram. Ja sam preko toga došao do te prilike, uz boks. Znači, boksat moraš dobro. Znači, moraš nokautirati, moraš biti zanimljiv. A tek onda ide ovo sve ostalo. Jer neki ljudi su toliko dobri boksači kao, na primjer, ko je sad drugi u WBC-u, ovaj Rus, pomozi mi, drugi u Bridgeru je sad ispred mene. Strašan ovaj Rus, Romanov ili koji je već? Ajmo pogledati. Mislim da je Romanov. Dobro, ajmo reći da je Romanov. On je zbog Rusije malo zapeo, ali inače on nije toliko zanimljiv. Znači, Rivas će prije odabrat mene, od kojeg ima nekog interesa za taj meč, nego Romanova koji je možda opasni boksač, a ima manji interes. Znači, to sve nekako se svodi na to. Danas je to posao, moraš biti na svim frontama jak. Šta znači točno Silver pojas i šta ti on otvara? Kakvu priliku i kako se to stavi u perspektivu da je čitava divizija nova i da tek treba se dobiti prvaci i sve ostalo što ide? Da, pa Oskar Rivas već je prvak. Njemu su dali odmah neki pojas i onda on to osvojio protiv Rozinski ili Rozanski, ima i dva, ne znam koji je. A taj Silver Belt je veliki pojas koji je Dillian White imao cijelo ovo vrijeme. Znači, to je onaj kao da si prvi u čekanju, znači doslovno kao prvi izazivač. Prvi izazivač si ono i daju ti pojas još za to, tako da imaš pravo sljedeći meč boriti se sa prvakom. To je Rivas, je li tako? To je Rivas, da. A Dillian White je imao taj Silver Belt i čekao je 1000 dana, to je znači nepojmljivo koliko čovjek čeka, 1500 dana, ja mislim.
da je čekao na svoju šansu za Furyn koju je dobio. Tako da ne mora znači puno, ali sigurno da znači puno. Dillian White od kada je dobio taj pojas, on je ušao u velike novice, on je ušao u sve to što je on danas. Bez toga je bio samo još jedan od 100 boksača na rosteru. Koliko ti znači to što je WBC? I ja sam nekako, iako sad možemo razgovarati o povijesti svake od federacija i koja je bitnija, koja je starija, ali nekako WBC-ov je tijekom godina i zbog svog izgleda i zbog legendarnih situacija, zeleni pojas, stekao kultni status. Jel ti drago da je WBC? Pa kako ne, pa najdraže. Ako bi se borio za neki, sigurno da mi najdraži WBC i najviše ga cijenim. I najviše ga boksači cijene i fanovi. I svi cijene zeleni pojas. Nije isto. Da, istine, da. I IBF-ov što je isto odličan pojas ili WBC-ov. Tako da velika, velika stvar. Moram te samo nešto pitati. Vidim da nema Simketa. Recimo da mi je, da ću mu dati ovoga podršku, čujem da ga je Vedran Bađun izazvao. Možda ga zato nema ili... Ne, nije. Simke, znaš šta, kad smo pokretali ovaj Misterium podcast, još neke stvari pokrećemo koje ne smijemo sad ovdje javno. Starije radio je, tijan dana je valjda tu bio, nije spavao tamo. Vidio sam neke prozivke od Bilog Šamana. Da, hoćeš ti status. Ne, ja ću biti u obrunu, naravno, ali ja volim Bađuna. Pa ste pitao, hoćete zvat Bađuna u podcast, zanimljiva je to priča ljudima, znaš. Šta misliš da bi ga trebalo? Ja bi da ga zoveš, brate, ja bi ti bio zahvalan, znaš. Ja baš bih volio da Simba Mizungu dođe na ovaj crveni kauč. Pa ne znam, mislim da bi ljudi svi to htjeli, znaš. Stvarno ima toliko interesa. Ja gledam stalno i one Kiboke Roze i njega. I meni je to ful zanimljiva priča. Čekaj, gledaš to informativno ili kao sa dozom cinizma? Pa i informativno, znaš. Bađun je na početku bio jebelik, znaš. Sve nas je promijenio u tim pogledima prema tim prašovama i to. Tako da ima tu nešto, a i ta doba smijeha i to ono, plakanje od smijeha. Evo sad su Vaso je raskrinko Bađuna, da Bađun nije bio nikad sudio Vase na meču. I meni to bilo smiješno, ja sam umirao smijeha. A sad je reptili su raskrinkali Vasu da je Bađun ipak sudio njemu na meču. Znači, pravi su našli snimku gdje je Vaso na podu i Bađun gleda, ono, sudi meču. Znači, meni to tako zanimljivije priče. Ono, Bađun volio da dođe, da sjedne ovdje i da kaže sve što ima za reći, znaš. Ne znam, Simke... Mislim da je ostao nedorečen. Definitivno nedorečen, to si dobro rekao. Iako ima svoj kanal, pa ne može biti nedorečen, jebi ga. Tako da, kušak, možeš se i izraziti kako hoćeš. To je podcast, brate. Svi se znaju šta je podcast inkubator. Misliš da bi trebao doći na najveću razinu? Trebao bi doći, brate, na podcast inkubator, razumiješ? Ja bi to gledao, znači ono, mislim, da nas ima puno. Rušimo sve, zbađujemo. Evo ovako, ako osvojiš pravi, ne silver pojas, dogovoram. Šta će mi dati za silver? Pa jebote, tamo sam htio reći sljedeći bi bilo... Stari Baskov ćeš razvalit ko budala papir jebote. Tamo sam htio okladu bati, a dobro, evo može. Ako jel može? Može. Evo, dogovoreno. A moglo bi to je godine, pazi. Jebote, jesam ja ikad ispao papa? Jer ako bi silver osvojio, odmah idemo na Rivasa, to mi je Eddie Hearn rekao. Znači, ja sam s Eddie Hearnom, kad sam išao sad na meč od Dillijana, išao sam i radi promocije svog meča, normalno. I s Eddie Hearnom sam pričao osobno 20 minuta, mislim, ja i Eddie Hearn. Nisam ni znao, ja dođem iz aviona i ono Eddie Hearn me čeka tu i pričali smo i rekao mi isto da me vidi do kraja u Bridgeru, da vidi to moja kategorija, znaš, i da sam jako zanimljiv ljudima i za kategoriju općenito da mogu dići na neki viši nivo. Jer za sada su to dosta nevidljivi mečevi, iako su strašni ratovi. Pogledajte, svi je Rozanski ili Rozinski, ne znam sad točno, protiv Rivasa. Brutalan meč, brutalan. Ali nije popraćen, ima 10.000 pogleda. Zato su tebe i gurnuli. Pa zato ja mislim da mi ide niz vodu. Nije da me guraju, to su teški mečevi, ono, ali najlakši put koji sam mogu dobiti do pojasa sam dobio. Dobro, nije sad, kad ti neko kaže, guranje ne mora biti laki mečevi. Guranje je samo da su ti dali priliku. Jebi ga, očito imaju, mislim, boks je stari biznis. To je cijena ovog svega što ja radim. Nije lako izlaga se ko što se ja izlažem. Svima, brate, da me kolju. Znači, svi me i kolju, i naši mediji, i njihovi, svi, ja se svima izložim. Tako da i to moraš proći, ali nije samo šutiti i boksat. Ne ide to tako, znaš sam. Ne ide to tako, brate. Danas jednostavno moraš. Ja volio da je to kao nekad, kao u doba. Čak i Joe Frazier je morao pričati, a nije mrzio, evo ga. Joe Frazier, će majicu koju mi Sobislavski donio iz Amerike, direkt... Sobi. Da, posebno za podcast. I on je morao pričati, a mrzio je pričati. I nije ni znao pričati, ali morao je pričati, svađa se sa Lijem i to. Tako da pogotovo u današnje vrijeme, ono još 10 puta više moraš. Zašto misliš današnje? Zašto si rekao današnje vrijeme? Šta je danas drugačije? 10 puta više moraš biti ono. Jer danas to sam ja skužio, jer to živim. Jako brzo uspiješ. Ja sam doslovno preko noći, znaš sam. Zato što imaš kanal. Ti si bio u šoku jedno 2 godine, još si govorio,
Pa ono, Babić je tu, sjećam znamo igrati priče, mi je to drago. Jer sam toliko brzo došao na taj neki visoki nivo. Ja sam bio u top 60 boksača na svijetu u tri meča. Mm-hmm. To je dva mjeseca, znači ono, brutalno. Ali isto tako brzo i padneš. Znači isto tako brzo napraviš meč dvije godine, gotovo se, nemate više nigdje. Znaš, tako sad ono rastu i jedno je Canelo taj koji je uspio držati neku tu veliku slavu da je stalno gore. Znaš šta je razlika? Razlika je ta, s jedne strane, ti je olakšan put ovo što ti kažeš, imaš sve kanale i oni su ti dostupni. Prije da bi ti došlo do mikrofona, mora bi doći do pozicije da dođeš do mikrofona, a sada imaš Instagram, imaš Twitter, imaš Facebook, YouTube, šta god. To je prva stvar. Ali s druge strane, toliko toga se nudi, toliko ti ima sadržaja, da ti između svog tog sadržaja moraš na neki način ukazati na sebe, jer ljude inače će boliti kurac. Jer ima takvih milion drugih. Našao najveću izreku da je YouTube, mislim, nije to izreka, ali pametni ljudi su rekli 90% sranja i 10% dobrih stvari. Tako ti danas, znači 90% to je idiota, ne možeš doći do riječi od njih. Ali ovih 10% moraš se izboriti za tih 10%. Moraš se pokazati, reći ja sam taj, ja sam tih 10%, idemo. Znaš, a ne samo šutite, onda si ovih 90%, nemate nigdje. Tako da stvarno bi volio da se mladi borci puno više bave time nego što se bave. Jer svi imaju taj neki glupi stav koji sam i ja imao, koji svi imamo. Neću ja ovo, neću ja ono, znaš, to je glupi stav, glupo ne, niko te neće gledati. Znaš, daj se publici. Najgore mi je kad vidim Instagram, znaš, pratim sad ko ima kakav, nije da sam lud za to, ali moram, to mi je posao. I sad neko stavi sliku i onaj glupec smajlić, znaš, on je fora, je samo jedan smajlić staviš na sliku. A to znači da ne komuniciraš s svojim publikom, ne daješ im ništa, samo im daš sliku. I glupi, ono, ko da ih podcjenjuješ. Evo ti slike, nemate ništa. Ja na svaku svoju sliku napišem 2 sata i ja slažem taj post. Da, ja se trudim jako i sliku provedem kroz 10 filtera ako treba. I ovo da izgleda savršeno sve. I moraš se brinuti oko toga. Jer koliko ti daješ njima, oni će toliko vraćati. Ja imam 60.000 pratitelja, jer sam to mogao zamisliti nekad. A da sam onako bez veze stavio slike s onim glupim smajlićima kad stave s naočalama, onaj, sad... Znaš, odbijaš ljude od sebe, čekaj, bar mene odbijaš. Da mi reci, babo, molim, to mi je ultra zanimljivo. Ovo mi je najbolji podcast ovom do sada. Ne znam šta je, pazi, jesi skužio, ona sam priča i ultra si zanimljiv. Šta kažeš na moj Instagram? Jel mi možeš ga malo popraviti? Znaš da nisam bio s tvojim Instagram, znaš da sam ti rekao puno puta, brate, pa kreni. Daj, ajde. Ovo što ti priča, više komuniciraj s publikom, znaš. Kad vidiš da te već, znaš da i reptili te spominju dosta i to. Tu moraš skrišiti svoju šansu. Hoćeš mi pomoć? Pazi, Mirko Filipović, on je legenda na internetu, legenda. Pa zato što je i na neki način prihvaća, a ne prihvaća te, ali on to pametno radi, znaš, kao smetaju mu komentari, ali tu su, znaš, tamo se vrti nešto, tako da moraš hoćeš mi se uključiti. Kako neću, brate, naravno, pa ja za to sam kralj, evo. Pa to je. Kažeš, idemo, brate, znaš, kad mene stave mene s onom kosom za kose travu i napišu Babić kosom. Meni to, ja to odmah repost stavio, odmah idemo na story, znaš. To je Instagram, to je za zebanci, tako da treba shvatiti, razumiješ. Ne možeš se ono, kačiti za to ili nešto. Znam, evo, po Vasipa Kočeviću, ono, smatram ga prijateljem, čujemo se stalno i kralj mi je lik. Ja sam njega pratio kad je te krenuo. On je prvi to počeo raditi, prije da, on je 15 godina, istina, 14 istina, godina. On je prvi, svi su ono, krenjali po njemu, šta ovo, nešto ovo, ono. Ja sam rekao, ono, pa svaka čast, dečko, ono, dao vam je sve, dao vam je ono, cijelo život da vidite u njega. I vidi onako nešto tako loše po njemu. I vidiš sad kako se ispostavilo, dečko uspio, toga živi. Ali gle, i oslobođen je svih tih strahova, što svi imaju strahove, ja imam strahove. Da će me sad neko prozvat. Znaš, svi imamo strahove, ono što misliš da će te neko osuditi s obzirom na ono što vidi? A da, da će ono, mu se previše otvoriti. Kužiš, ja ovaj kažem ono kako mislim. I to sad nije stalno isto. To bar te varira 100% gore, 100% dole. Tako isto i on, koliko puta je rekao, evo za bačun je sad rekao pa ispod da nije istina. Šta ga briga, brate? On će prvi reći, rekao, boli me, ono, znaš. To on tu rekao, nedavno je bio, kaže. Ja kad zajebam, prvi kažem, evo, zajebao sam i šta ti mogu. Pa ja sam čekao taj podcast 20 minuta, šta pa jesam ludi. Bio sam prvi u onom waitingu. Stari moj, ništa, popravit ćemo to, babo. Evo, odmah sada, nakon ovog podcasta ćemo napraviti neki ludi video. Tako, idemo. Može, ti ćeš mi davati savjete, idemo te slažem spariti. Se s tobom potpuno, tako, evo, i ti ćeš mi pomoći. Tako, ja sam rekao da mi bolje izgledaš, vidim, već blistaš. Moramo te spriteljiti sa reptilima natrag, mislim, prijatelji, jeste, ja ali jesam, malo reptil, pa lagana ratna noga, znaš, tako ja to vidim. Tako vidi običan čovjek sa strane, znaš. Ne, ali to je ironija, dobro, mi smo, ali, znaš, ne, ne, kužiš. Lagana ratna nogica, ali, znaš. Evo, samo malo, da je mir, o čem bi oni pisali? Ajde da malo razmisli. Znam, to je tvoj uvijek argument, znaš, ali ima tu više stvari. Ali nije stari, ne, ti ne razumiješ. Ok, možda razumiješ. Bolje imaš 60.000, ja 20.000. Ne razumijem, nego samo kažem da gledam sa strane.
Znaš, meni je bitno što svi misle o meni. Isto puno njih misle loše, ja to prihvatim. Koliki je omjer, šta bi rekao ti? Čega? Koliko imaš fanova, koliko hejtera, koliki ti je postotak? Pa imam jako puno hejtera, znaš. A u postotku šta bi rekao? Pa rekao bi, ali moji fanovi su nešto predivno. Pa ja dođem u Englesku, ja ne mogu izaći iz sobe, to je bolesno. E, kad sam bio sad u Engleskoj, ja nisam da nisam full spreman, ja ne smijem izaći van. Znači ono, bolesno, stalo sam zvao Klaru, bio sam u šoku cijelo vrijeme, čak sam mamu zvao. Koliko se ljudi slikaju, samo po meni nenormalno. Mene čeka 50 ljudi ispred ovog hotela, niti se ne borim, niti ništa, ne znam kako su znali da dolazim. Dakle, stvarno, moj kor je baš u Engleskoj, ono, a u Hrvatskoj je, to je predivno, imam te dečke koji su toliko zagriženi, onako, koji bi išli sa mnom u rat, da ih zovem. I dolaze u dvoranu svaki, skoro svaki dan me neko zove, može doći gledati trening. Ja uvijek, naravno, dopustim i sve, ali evo je već isto, ono, već mu je to normalno. Evo, u srijedu mi dolaze neki dečki, Leptir, mislim, nešto, produkcija. Žele me malo snimit, malo ovo, ono, reku, brate, ajde. Znaš koliko ja imam koristi od toga što sam tako. Evo dečko što mi je napravio pjesmu, Maska. Svi ti pjesmu, burazi. Idem, ulazim s njom na sljedeći meč. Tako da, stvarno, ono, obožavam ljude, ali mislim da je, pa rekao bih, ono, 70-30 u fanovima. Kako ja to vidim. Pa ja mislim da je više fanova. Zašto misliš? Ja mislim da su hejteri uvijek malo broj. Nisam pa da, što su glasni. Imam ih u Engleskoj. Da, zato što sam ja... Ja ne dobijam prilike, nego ja radim sam sebi prilike. Ali čim neko uspijeva, znaš da imaš milion ljudi koji te vuku dole. Misliš da ne mogu podnijeti pop? Da, na Twitteru sam jako loš, to sam skužio. Otvorio sam taj Twitter, došao sam do, ne znam, 10.000 tih. Pratelj, ja ne znam se tim ni služi, ne znam ni razgovara sa njima. Kod nas nije toliko popularno. E, ali to je upravo to što ja pričam. Ako na Instagramu ne znaš što raditi, isto će se obiti u glavu. Moraš znati šta ljudima daješ, kada Instagram znam u dušu, a Twitter nemam pojma. I tamo sam loš, brate, tamo što god objavim, dobijem ono po glavi. Ali ja to prihvaćam, ono. A Facebook? Ja, Facebook mi je još najdraži od svega, tu sam ja počeo. I to držim za svoje statuse na hrvatskom. Znaš, to držim baš za Hrvate, a Instagram mi je za Engleze, više imam čak i više Engleze nego Hrvata sam. A jesi isprobao TikTok? Ja ne, ne mogu to. Ne mogu to, ja brate, isto ne mogu. Evo, ja sam probao, ali ne mogu. Moj brat Stjepan Ursa, mogu, jednostavno, Stjepan Ursa, mogu. Moj brat je krenuo TikToka, pa sam ga čak otpratio. Bio, rekao sam, brate, nemoj se ljudi, ne mogu ja to. Ja isto ne mogu. I meni onda je presno, skužio je brzo pametanje. Da mislim da plešim ja da, tamo. Znaš, ja kad to gledam, meni onako susram je mi. Znaš, onak, ne mogu to gledati, jer mi je bezbog bilo, tebe. Bilo mi je, na primjer, Ursu mi je bilo neugodno gledati. Meni jer, isto. Znam da je mrčina, brate. Da, i ko da radiš budalo. Da je muškarac, a to sad to vrčenje, no, guzicu, ja to ne mogu da ne mogu. Ja uopće to ne razumijem. Evo, ja razumijem da to ljudi gledaju, da mi je zanimljivo, ali ja ne mogu razumjeti to. I on, vjerojatno smo ono, old school. Pa stari smo, brate. Pa gledaj, Joe Frazier, jebote. Ne ide Joe Frazier s tim. Ovi danas ne znaju ni ko je to. Ne ide to s tim. Kad si uletio tu, nismo se vidjeli neko vrijeme. I evo, moram se pohvaliti da si mi rekao da dobro izgledam. Hvala, stari. Super, stvarno dobro izgledam. A rekao si, ja sam te pitao kako si, ti si rekao nikad bolje. Zašto? Da, ma top. Evo, sad sam sa sparing 8 rundi Sepa i Čalića. Ma to je moj život, ja obožavam taj život. Ja sam sve radio baš da dođem tu gdje sam sad. Znači, ono, apsolutno sve, znači, ne moram raditi ništa, samo treniram. Znači, ja već 5 mjeseci se spremam za ovaj meč. Ja sam 5 mjeseci samo u dvorani. Ne idem ni u Rovinju, sam bio jedan put sam bio u Rovinju. Znači, jednostavno ne želim nigdje ići. Znači, spavam i znam da sad dolaze obveze, znaš, bit će svadba, djeca. Ovo, to sve dolazi i ja znam i to kad krene bit će kaos, to je ti si mi prvi rekao. A sad mi je ono tako savršeno u životu da ja ne znam više da može bolje biti. Evo, ove godine sad imam Balskija i onda hvatam Oskar Rivasa. Tamo negdje 10. mjesec, 11. Zamislio, može biti bolje, brate. Ne moram raditi, hvala Bogu, osigurao sam se na neki način. Imam jako dobre sponzore koji, ono, koji su mi odlični. I radim na tim projektima kao i ti što radiš tu na tih 10 projekata i mi imamo dosta toga. I baš mi je ono najbolje, mislim da nikad u životu mi nije bilo bolje. Da prebijen sam, malo me prebio Sepi Čalić. Čalić ima dobar aprikat, to moram svima reći. Lijevi ili desni? Lijevi. Kako ga zavuče. A isto ko je dečko, ovaj Balski. Samo taj lijevi aprikat radi dobro. I Čalić mi vrati izgađa s njim. Ono, od 5 obranim 2 možda. A čekaj, iz kontre ili kako ga? Ma koja kontra, on i na mjesti i sve, znaš, ono, i čak i ispadne ko kontra, on to sve na mjesti nekako i savršeno me ono pogodi, tako da baš mi je savršen. Evo, Čalić mi je došao na sparinge, znači, moj najveći rival, znate, ono, svi koji znaju boksu znaju mene Čalića. Zvao sam ga prošli tjedan u srijedu, dečko došao u četvrtak. A ima isto, mislim da mu nije žena još, ali bit će brzo i dijete. Znači ono, kužiš, kaos. Dečko je došao drugi dan, bio je četvrtak, petak, subota i sad cijeli tjedan je tu sa mnom. Znači ono, stvarno, srce mi je puno. Ne mogu ga platiti koliko bi trebao. Mislim, ja sam tim takvim kampovima zarađivao po 1.500 eura.
Mislim, to ne mogu si još priuštiti, ali evo, sve ima od mene. Šta god ja imam, ima i on. Znaš, idemo u saune skupa, Good Food. Good Food mi sponzorira kamp, inače, sa hranom. Tako da, dogovorili smo se, ono, stvarno imamo isto jako dobro ovo, suradnju. Tako, svi gore jedu, najbolja hrana, što se mene tiče. Daj mi reci, prije 5 mjeseci, kad si odradio zadnji meč, i sad, danas, kad se sjetiš idemo te u tamu, situacije... Kako s toga kaže, sad dođite u moju tamu. Kad pogledaš sebe tad i danas, šta je različito? Tad si bio nezadovoljan, danas si jako zadovoljan. Da, to je totalno drugo. Vidio si me na podcastu kako sam bio, brate. Bio sam potonuo. Jednostavno, igra mi je postala prelagana. Čak mi nije više bilo ni guš trenirat. Kad, ono, šta ću trenirat, ne znam ni s kim se borim. I onda sam ja doslovno 8 ili 9 dana prije meča pristao na taj meč. Mm-hmm. Da im dignem gledanost, tako mi je Hrn rekao. Moj meč, čak taj sam meč spilano, to mi ima 300.000. Kojiš, što je strašno, stvarno mi ljudi prate i onda rekao, ajde i može. I nismo ni pričali ko će biti ništa. Na kraju je došao dečko s Pilmu, 91. bio na svijetu, 12, ne znam sad lagar, 12-8, 6 nokauta ili 12-6-8 nokauta. Mm-hmm. Dečko najbolji s kim se ikad boksao ono, u tim profesijima. Čvrst je, jako čvrst. Čovječe, dečko je boksao ko Sugar Ray Leonard taj dan. Taj dan je bio bolji od mene. Ja sam to skužio ono, nakon druge runde kad mi je zdrmo, kad sam skoro poljubio pod. Ono, u kutu, Leo mi nešto priča, ja ne znam di sam, nemam pojma di sam, samo gledam, idem ravno i do ono, ili ću poginuti ja ili on, znaš, da on ima malo više srca, gotovo, nema šanse da pojedi meč. Nema Boga, nema teorije, ja sam išao baš, svaki udar sam primio u glavu, znači, sve je krivo bilo, imao sam ono coke sa strane, nisam bio u formi, Leo nije ni htio da ide na taj meč. Da. A znaš, kao easy money, ono, umisliš se, ono, jednostavno umisliš se, ne postoji lagan novac u boksu, ja sam mislio da postoji. I naravno, bio najteži ikad, skoro sam takvu sranje napravio. Kako si pustio da dođe taj onaj vražičak u tebe? Ma ne pustiš, ono to se dešava, znaš. Zadnji meč na koji sam bio spreman je bio Chambers. Chambers. Tu sam bio izrezan, ko što sam sad, da, tu sam bio u formi, ista glava, isto sve. Zgazio sam dečka. I nakon toga si ušao u koloteču. Nakon toga, ono, Bennett je bio, uh-huh. Ono, vidim ništa, bez nikada njega sam prebio ko mačku sa pola snage i on me zapravo izeznuo. Jer sam na njemu sam dobio tu lažnu ovaj... Da. I onda Molina kao star, šta će on gotov, e isto ono meč je bio... Njega se završio skoro za 6 sekundi. Hvala Bogu, uplašio se. Hvala Bogu da nije se uplašio. Druga priča je bila... I nakon tog meča i Leo, i Dilijan, i Klara, i Sobeslavski, svi su skočili na mene. Protiv gleda šta mi ono pobjedio sam dečko nokautom, opet ono po miliona pogleda. Ne, katastrofa, Leo skoro nas raskinuo sve, brate, ono skoro je bio kaos. Ja nisam razumio zašto, ono, sve radim dobro. I onda nakon Moline je bio taj Spilman. Znači već za Molini sam bio katastrofa. I ja sam na Facebooku zaključio godinu. Znači, sjećaš se da ovo je odlična godina bila, bla bla bla, malo sam zadnji meč ovo, ono, sve super. I došla je prilika za čak i najveće novice koje sam do tad boksao, za nekog, ne znam koga. Ja rekao, ajde. I taj Spilman, ja sam njegov pozvao dan prije meča, sam ja saznao da se borim s njim. Znači ja sam došao u kamp 5 dana prije meča, odradio sve, smijem se tamo s ekipom, nisam trenirao, Leo me čekao jutro na 7 na treningu, ono, baš mi žao zbog toga je, ono, prosti Leo, znam da sam zajebao, Leo me čeka, ja spavam, ono. Zamisliti, kući 2 dana do meča, ja zaspim na treningu jutro. To je strašno, to se meni ne može. To se meni ne može desiti. Ti si uvijek prvi na treningu. I onda mi Klara mi došla dan prije, fulala nešto avion, pa mene zvala, pa smo se ja Leo i tu malo poriječkali, ono, šta sad? Ja moram to kao voditi, da ja sam sve na sebe preuzeo, sve sam ja radio i ja sam bio i ovaj i ko će ići sa mnom, znaš, onda je došao i Mladen, ma joj, to je bio kaos živi, brz. Znači, kamp nam je bio totalni kaos, sve kontra ono što treba biti. Tako da je odlično prošao već, znači, ja sam toga bio svjestan. Kad sam u drugoj dobio ovoga wake up call, bio sam svjestan da moram ići do kraja, znaš, da imam to u sebi, znam da imam i uvijek se neko puzdaš u to svoje, tu svoju ludost. Ja neću umri, brate, da ako umrem igi, umrit ću u boksu. Znaš samo da neću stati, vrati, da ne znam šta. Iako je njega nisam vidio. Kako je izgledalo nakon runde kad si bio uzdrman u kutu, tebe i Lea? Jesi uopće sjećao? Ne, nisam znao di sam, ono, mislim, da sam došao u kutu i ovako sam stao i ponašao sam kao da nije ništa, ja sam se smio. A u glavi? A to je taj obrambeni sistem koji ja imam odličan, ja uvijek idem još jače, znaš, još jače. Ja sam, kad je mene uzdrmao, ja sam njega išao desno hvatio. I skoro sam dobio kontru i gotovo bi bilo. Ali jako, jako me uzdrmao. I nakon meča sam ja govorio da mi nije uzdrmao jer nisam bio svjestan ni što vidio, se desilo. Tada, jasno, da. Tek kad sam ja vidio snimku, gledam šta sam ja pričao. Ono. Znači, napravilo se jedno 10 tih hate videa o meni kako ja pričam da nisam uzdrmao i da padam u nesvijest. Ono. Jer realno trebao mi i broja suraz, da nije bilo užeta koje mi je zadržalo. To je brojanje, ali ja sam to sve tako dobro izveo da je izgledalo skoro ko ništa. Leo kaže, pa nije se ni vidjelo kao toliko.
Ali bome se vidio, ono, nikad u životu nisam bio tako uzdrvan. Nikad. Jednom sa dicmom na sparingu, tu sam tako to sam, samo... To sam uživo vidio, da. E, ono, kad sam tako i digao, ali opet sam bolji bio nakon toga nego nakon ovog. Ne, puno. Tad nije bilo se uopće bilo jasno da je bio knockdown. Se vidio. Ili ja to ne znam da se vidio, ali što je bilo, brate, ono, proljuljio me... A zato što ste u isti trenutak dvije sile su, da ti si išao i... Uvijek ja idem i naravno da ću dobiti, ali evo, samo sam dva puta to osjetio. Ali taj spilon, to je bio daleko najteži udarac. Tu sam baš dobio, ono, i tek sam treći dan došao sebi, išao gledat te intervjue. Tek treći dan sam skužio šta ja pričam. Znači, dva dana ja sam vjerovao da mi nije ništa bilo. Šta ono, pogodio mi je bilo, šta je vama, šta se vi bojite, svi šta pičke, ovo, ono. Brzo kad sam vidio... Jel te smrznulo malo, ono, jesi? Pa ono, je, malo, znaš, jer sam, ono, Katie Taylor je bila ispred Klare. Pazi, Katie Taylor je skočila, ono, u šoku. Pazi, ona je bila u šoku. Niko to nije očekivao na svijetu. To je bio najveći upset godine, među najvećim upset godine je bio. Da, jedan definitivno i više. Kuš, to je bio Spilmot, ono je bilo, ne znam, na njega je bilo 15, na mene 1-10, ono. Tako da, eto, platili smo ovo, tešku školu, baš smo, laganu školu smo platili jako malo, znaš. Ne, zapravo si puno naučio, a jeftino si prošao. Da, jeftino, eto. Već nakon Moline se vidilo na onom intervju nakon meča da je Eddie Hearn i da su Dillian White nekako ljuti bili na tebi. U onom intervjuu su zajedno ste pričali, Hearn ti je držao lekciju i White je isto ono, bio oštar, rekao da na taj način nećeš napraviti ono što trebaš. Jel možeš nam reći šta se još iza događa, iza kamera, su isto bili ono, žestoki ili kakvi ste razgovore vodili? Pa gle, pa ušao mi, brate, jer ipak on, Eddie Hearn ulažu ja pobjedio najveći meč u životu, pobjedio Molinu i sad prvo me ubio Eddie Hearn, odmah me ubio, odmah čim sam sišao, već mi bilo jasno. Onda su mu ubili svi koji su bili oko Eddie Hearna, onaj njegov što je s njim, dečko, ne znam kako se zove. I onda sam došao u sačuvnici i onda je krenulo Leonardo Pietra i jebao mi je sve po spisku. Ja ono kao, pa dobro, pobjedio sam, šuti i ovo, ono, i onda mi je Klara došla. Pa znaš, kao, nisi baš da, Isus, onda se Klara posvađala s Mladenom. Jer Mladen i Jadan išao mene braniti, raskužio, Mladen Sobislavski, išao me braniti, raskužio da uništili su me. Dilem mi se derao 20 minuta, znači oni. Daj, nisi seri. Da, 20 minuta. Kada mi je rekao, dobro, ovo, šta sad, rekao, ajde. Ono, znaš, cijelo vrijeme taj stav imam, ono, šta sad? Jer sam umro, jebi, šta da radim, jebi ga. I ti si bio na podu, brate, pao si, skoro unesen sam mu rekao, skoro. Ono, i onda je Leo isto, ovoga, baš me oprao, ono, brutalno, Leo me, ono, izribao, ali ja znam da sam, ono, na neki način, braniš se protiv toga, na, ja sam branio, kao, šta ćete vi meni govoriti, ja sam najbolji, najjači, ali skužiš, ja sam znao. Nikad se gore nisam osjećao poslije te pobjede, užas mi je bilo. Ja i Klara smo bili, ostali jedan dan, ja mislim, u Londonu, ono, katastrofa, ono, baš sam bio onako, kad nisam dobar s Leom, ja sam jako loš. To je Klara zna, ono, jako cijenim tog čovjeka, jako mi je drago, ono, i on se baš jako ljuti na meni i to mi je drago jer vidim da mu je stalo. Da, da. Ja to i govorim, ako se trener ne ljuti na tebe, nema šta tražiš s njim. Normalno, slažem se. A 90% trenera bi mi rekao bravo, je, Molina, sisac, nokaut. Je, sisac, jesi vidio od Joshua, od... Pričao smo tome često, znaš, samo ono, flaferi, pljugatori zbog postotka. A takve i Dillian ima oko sebe, eto, tako je i boksa, ali kažem, ovoga, drago mi da je Leo takav, ali to je jako teško podnesu u trenucima, jer kad ti misliš da si tako velik, ko što sam ja bio taj meč, sam bio na vrhu svijeta i doslovno sam ostao sam protiv svega. Kad mi je Klara, ono, koja mi je najveća podrška, jedina samo 0-24, ona mi je rekla, ono, znaš, nije dobro, ja, ono, šta ti znaš o boksu, daje šuti, znaš, odmah taj obrambeni sistem, a znam da je u pravu, ono, znam da sam boksao, katastrofa, i to, hvala Bogu, nije niko ni toliko kritizirao taj meč, jer sam odličan knockdown napravio. To je nokaut je bio vrhunski. Ali ostatak meč je katastrofa. Aj, super si ušao onaj kros odmah nakon 6 sekundi, ono je bilo prekrasno. Se vidio, ono je bilo prekrasno. Ono ti je, je najljepši kros ikad. Pa to je zasjedilo moj najgori meč ikad. Ono to je bilo gori meč u Spilmuta. Zamisli da si ga nokautirao nakon 6 sekundi. A trebao je biti nokaut, znaš. Šta ga je išao puštao. A on je još razmišljao će stalo. Baš je ono vidilo se na njemu da razmišlja da li da ustane. A ja gledam njega na podu onako i onako ovako škilji nešto gleda. Ja gledam suca, ono prekini, brate, pusti ga, znaš. Ja sam znao šta će biti. Molina je takav, evo i sa Hrgovićem kad je bio isto, isto katastrofa meč napravio, on uvijek tako, dođe samo po novce. Tako da eto, zamaskirali smo taj najgori meč, ali bilo je neizbježno da će sljedeći još gori biti. A ja to nisam znao. Koliko ti sjebala korona? Ma ništa, iz današnje perspektive. Ma nula posto. Znači ipak nisi, jer... To mi je bio prvi izgovor, viš. To ti je bio izgovor, da. Sad ću samo reći, tu me Leo dobio natrag, ja sam bio kontra Leo se okrenuo. Znači ono, totalno... To ne raspašoj u glavi, znaš, šta će mene iko govoriti, znaš.
Ja sam tamo s njima rekao, korona mene zajebala. A nisam u toj rove, naravno da nije. Šta će meni korona zajebiti? Šta će tebi korona raditi? Može mi lama džuđu buraz. I slušaj, i Leo mi kaže, ono, imamo jedan razgovor, ja se protivim svemu, ne slušam ga. Drugi razgovor, protivim se svemu. Treći, meni već slabo. Neću više ići tu. Kad se radi priča, slavim je slabo, znaš. I on me sjedne opet. I kaže, babo, jesi ti svjestan da ti imaš 10 izgovora, brate, za taj meč? I ja ono, tek prvi put sam ga pogledao, ono, kao, pa kako to mislite? Pa kao, ti si rekao da je tebe korona, sjebao, ježim se sad. Evo, cijelo se neđu. I ja gledam, ono, Isuse, ja sam postao taj koji najviše mrzim, jebote. Kakvi izgovori? Radio sam noćne, boksao sam direktno iz noćnih. Sad imam život iz snova, iz jednog boksača, iz snova kampa, iz snova sparing partnere. I ja se žalim cijelo vrijeme i tu sam skužio, tu sam okrenuo ploču. Zato sam ti rekao da neću ići u medije više, hvala ti što si ispoštovao, to nisi mi nijednom zvao. To je odlično, jer baš sam rekao svima, vidio si da nisam bio 5 mjeseci nigdje. Normalno, zato te nisam zvao. Ja sam prvo što sam došao, prvo, zvali su mi i dečki iz Ronina, i čisto kod njih, onako meča, jako dečki, ali nisam nigdje išao, rekao sam dečki, ne idem nigdje, dok sam sa sobom u glavi, i sad sam došao na to, sad sam brutalan, ono, sad sam u glavi zvijer, i ovog balskog ću pojest, evo, ježi mi se kad pričam, dobio sam tu energiju, znaš. I velik dio toga je Leo Pietre, znaš, velik dio toga je, to mu priznajem, ono, uvijek. Mada mu neću nikad ovako ravno reći, sam isto preponosan, ono, i sve. Ali ono, kad sam dobar s njim, sve mi je dobro, ono, kojiš. A kad sam s njim u svađi, ništa mi ne ide, brati, ništa mi ne ide, kojiš. I on zna boksu, u boksu zna sve. I ono, pogneš glavu i šut, znaš kako je to teško. Da, svi ovi koji nisu uspjeli, nisu to uspjeli napraviti, znaš. Ja već 6 godina moram, znaš, da, znaš, neka ti do kurči kažeš, brate, jebote i ti i sve, jebote boksovo, znaš. Stvarno sam bio par puta da idem živjeti u Južnu Ameriku, da se borim bare knuckle, ono. Pazi, moje glava kakva bi bila, tako da. To je taj put koji je težak. Na, boks je meni lagan. Ja sam danas prije 8 rundi koja se šetam, ono. Meni to šetnje, ja dođem, ja razmišljam još uvijek u nečem desetom. Jedva čekam da se to maknem iz glave. Imam toliko puno sad obaveza oko tog meča. Znači, previše obavezi, sve nekako sve padne na mene, kad, znaš, predostupan si. Ovo me zove za ovo, ovo je za ovo, ovo je za karte, me zvalo milion ljudi. Kojiš, jednostavno odlutam na trenutak, ali opet taj sparing odradim po nekom defaultu, ono. Znaš, sa Sepom, sa Čalićem, koji je vrhunski sparing. Ja sam čuo za razgovor između tebe i Leo od 5. osobe, jer navodno da je trajao 2 sata i da se bilo pa vikanja, svaki ali da je bilo vikanja, da, ono, da je dvorana sam šutila ovak dolje. Jeste li na tom razgovoru, kako je to izgledalo, jesi na tom razgovoru zaključilo ako te nije korona sjebala, naravno da nije, što te zapravo sjebalo? Zašto se odradio? Gle, meni niko, ja to Leo znao od početka, ja sam mu rekao, i došlo bilo do toga da sam skoro odustao od boksa. Onaj, poslije kad su me uzeli protiv Filipija ili nisu nije bitno, zadnje je držano. Znaš, ono, nema, mislio sam ono, imam 28 godina, vrate, ono, moram braniti. Sjećaš se šta je tad bilo? Ti odustaješ od boksa i kažeš mi to, ja ti da, kažem, Boraz, evo ti knjiga i rukse za fotografiju, ako je to put kojim ćeš ići. Da, ti si bravo, već otišao iz Ja sam bio van s jednom nogom i ono, baš tužni dan, jer ja sam cijeli život dao boks. A da sam tad odustao, ja ne bih znao ništa o boksu. Evo ti to kažem. Ovi dečki sad što pričaju nešto o boksu, ne znaš ništa. Kao ja spariram, borim se, nije to ništa, brate. Tek kad prođeš ta govna, tek onda će znati nešto o boksu. Znači, nemojte se umišljavati da znate ništa o boksu, ne znam. Znaju, treneri znaju, koji su to prošli preko drugih ljudi. Ali ne znaš ti koji boksaš, ne znaš ništa o boksu. Tako da ja sam bio s jednom nogom vani, i sad sam izgubio, šta je ono bilo, Leo? Ne, razgovor, kak je tekao, da. I ko je kriv bio, rekao si ti si kriv. E, stoji u nogu vani, ja sam rekao jedan put, Leo mene došao ovoga, to se neće nikad zaboraviti. I kaže on kao, baba jebi ga naš, ovo ono loše, nije dobro, kao neće valjda mene kriviti u tom stilu, neće valjda mene ništa, on zna da nikad ne bi krivio, ali, znaš, malo ga je potaklo da neće ja sad okrenuti ili nešto. I tad sam mu rekao, Leo, ja vas nikad neću kriviti, to sam mislio, nikad, da šta god se desi, ono, najljepše dan u životu smo bili u Leonardu, naš, probali smo sve. Znači, doslovno sam bio na izlazu. I onda smo dobili poziv od Djakovića. Da, za znači, zavaj. Brutalno, znači, 2 dana nakon toga. Da, ne, vjerojatno, evo sad se opet ježi. Ljeto, ježio. Ja tri puta se naježi, vrati, dok sam na podcast. Znači, ono, dobio poziv. I to sam htio ću odraditi samo zbog novaca, jer nisam imao banke. Uzeo sam 2 mjeseca slobodno zbog državnog. I ovoga... Sjećam se da nisam imao uopće love. Za biti tamo. 20 funti sam išao, 20 funti išao. Leo ti je posudio neku siću da imaš tamo. Sjećam nije, se točno. Nisam ti uzeo tad, ne. Ja znam da je neka bila nije. Priča da je ono, da si imao baš pet, da nisi imao 5 lipa. Ne, to bila je priča da sam digao sam sve s računa, uzeo funti i 20 funti točno sam dobio. Imao sam još 83 kune mi je ostalo, nije bilo ono sitno da mi daju.
imao sam ti 20 funti, da, sam otišao u London. Jebote, vratio se ko profesionalni boksač, super teška kategorija, sa dva meča, 2-0 imao već. Rim i London, Isuse, pa to nema nigdje. Samo opuću se na ježdu. Baš sam neki dan pričao. Ne znam, O2 Arena, vrate, O2 Arena i Rim, ili Milano, Rim i O2 Arena. Ugovor s Dilijanom na 3 godine, u meču mu boksa na sljedeći meč za mjesec, mislim, ono, snovi jebate, snovi kojiš. Znači, od 20 funti sam došao do toga da mi, ne znam, Sportska TV je tad bila, došla mi doma me snimat, ono, prvi put sam dao intervju. Ono, bolesno. Stari, daj mi samo sekundu. Ekipa napokon na našem tržištu, ulje i krema Muay, proizvod koji smo godinama morali naročivati izvana, zato što ga nije bio dostupan, od sada je dostupan gotovo u svim hrvatskim ljekarnama. Zato pitajte svog ljekarnika za Muay, ulje i kremu. Koriste ga gotovo svi u borilačnom sportu, evo i u našoj dvorani, u Leonardo se dvorani, koristi debelest. Ti se brutal, isto mažiš. Ma, brutalan je. Sad ga nemam jer sam ja ljen za to ići uzeti, brate. Mi uvijek zaboravim. Sad ga nemam i teško mi bez njega. Evo ti dvije. A imaš ono ulje? Možda imamo tamo. Ovo mi je tu, ali ako imam tamo dam ti ulje. Ovo su ženske, da. To su kreme. Ženske. Ne, da imamo ulje. Ulje mi je vrh. Ajde, probat ću ulje. Ja se ukupam ulje. Kupit ću ga sad odmah, samo zaboravim uvijek. Sad napokon ima kod nas, čovječi. To nam je sponsor. A što nije inače bilo? Ne, nije. Izvana se moralo. Ne znam, možda je negdje bilo ovako. Ali sad ima, pazi, zastupnik koji prodaje u ljekarnama. Znam da je Leo kupovao toga po 20 litara, pa smo se mi mazali stalno. To je bilo ono sveta tekućina kod njega. Brutalno. Onda sam ja imao umjesto toga neku malu balzam, neki od crvene paprike. Da. I onda bi se ja s tim namazio i onda bi sve po oči ušlo uvijek. Onda bi bio lud. Pa neće priznat, daš, a već ga vidimo da onako. Nije mu sve jedno, neće priznat da ja ono se sjeti, ja nisam trebao. Neko od vas je to jebeno koristi. Tako da ekipa, u drugom dijelu ćemo nekog nagraditi sa jednom kremom. U Q&A-u. Ja ovo odmah poklanjam Vedranu Bađunu. Evo, tako da on će da za sok sak, tako da... Vedra Bađo, ako gledaš, čekajte mu i taj ulje, posvećeno, popisat ću se gore. Će ga još posvetiti. Ma meni najjače Vedra Bađo. Evo, baš sam rekao danas, koliko ga gledam, dužan sam da mu odam barem 10 minuta u podcastu. Evo, samo da dovršim pa mu odaj koliko god hoćeš. Ekipa, u opisu ovog videa pogledajte link Instagram od Moje ulje i kreme. Čekirajte, informirajte se, kažemo, opet dostupno od sada u svim ljekanama. Za zagrijavanje i kasnije nakon treninga. Moram pogledati kakav je Instagram. Dobar je Instagram, dobar je. Znaš kaj, oni su došli sad u Hrvatsku, zapravo na Balkan i rasturaju. A brutalni su. A čekaj, to je baš iz Tajlanda ili šta? Da, baš Origigi. Baš iz Tajlanda. Da, baš iz Tajlanda. Vrh. Tako da, top. Šta sam ti reći, babo? Adam Balski, šta znaš o njemu? Ništa, brate. Ništa je sviđa. U nijednom protivniku nisam znao apsolutno ništa. Dobro. Tako da, ono, moji svi protivnici za sad su bili na 5 dana notisa, ono, svi, jer niko se htio boriti sa mnom, to je prvo, a i drugo, i kad je, znaš, priče, ovo... Ček, sorry, krivo sam otišao, jednu stvar sam te htio pitati, zaboravio sam. Ovo je, znači, prošle godine si odradio 4 meča, napravio si čudo, okej, rekao si da zadnja 2 nisu bila dobra, ali sve zajedno godina je bila jebena. Sad si napravio dužu pauzu, da li je to bilo smisleno? Ako je, zašto? Imao si i neke operacije i ozljede prošle godine koje nisi do kraja zalječio. Da li to je povezano s tim ili je bilo planirano da se čeka prilika za pojas? Ne, gledaj ovako ti to ide. Prošle godine je bilo kaos. Godina koja je pretprošla. Godine prije toga je bilo 6 mečeva, ove godine 4. Znači, da sam 2 godine realno pravi 10 mečeva. To je da jedan meč je bio. A ne, 2019. si isto imao. Jedan meč je bio. 1-2. Mislim da si imao nešto i 2019. Imao sam 2 meča 2019. Znači onda si imao 4-4. 4-4, da. 2-4-4 i sad je došlo do toga da stoji jako skupi mečevi, veliki mečevi. Aha, to je problem. To ti je to, znaš. Jednostavno, ja sam htio, znaš da je moja želja bila 10 mečeva napraviti. I dalje to želim, a sad sam svjestan da to ne bi uspio jer sam dokazao da nisam uspio. Treći meč sam bio loš, protiv Moline, 4. sam bio u nokautu, 5. bi bio Kobar. Znači, jednostavno ne možeš, ono, nije to sad ni umor, ni ništa, ni izvlačenje, jednostavno, motivacija je nešto što je najbitnije u sportu, to sam baš htio pričati o toj motivaciji, ako nemaš motivacije, nemaš ništa, a meni je motivacija klonila. Znači, nemoguće da ja se, opet sam bio spreman za meč, znaš, ploči se ja napravio sve, i da, ni jedan ako meča, izgledam ko drvo, bez veze, ko neki Snjegović, znaš, znači, nemoguće da jedan dan izgubiš cijelu ovoga formu, nemoguće. A da ne pričam 7 dana nakon meča, pa ja sam razvaljen. Kao da nikad nisam u životu trenirao.
To je motivacija. Kad ti motivacija padne, brum, gotovo, pada sve. Gasi, gasi sve. I štekavaj, brate, gasi mješalicu, iš kući. Ja sam se slušao, sorry što ti prekidam, Soldića, koji je govorio, sad ima, dobio ponudu od KSV-a, ali dobio, odnosno od UFC-a, ali dobio od kontra ponudu od KSV-a koja je bolesna. Pratio sam kako. Ali kaže čovjek, nema motivaciju. A bez motivacije ne mogu biti Robocop. I to je to o čemu ti kako pričaš. Ne, kako ne, čak i odustat od meča i sve, sve prije ako nisi motiviran. Sad sam ekstremno motiviran. Viš da sam napravio i ovoga akciju da ljudi dođu gore. Da, znači, da. Baš, ne, inače vam to ovako funkcionira, ti moraš prodati karte. Znači, oni ti daju 100 karata, 200, 300 i njih ne zanima. Ti platiš te karte, 5000 funti je koliko, 50 karata, ti to platiš, to je 500, ti to platiš i oni ti to ne vrate. A ja ne moram jer imam gore ogromnu fazu bazu fanova. I svi dolaze, prate me na mečima, jako sam gledan i to tako, ali baš sam htio ovaj put. Sam se upetljao u to namjerno i stavio na sebe, ajmo reći, neki dio stresa i da sam i tebe zvao da o tome pričam, da dokažem ljudima, da pokažem ljudima da mogu doći gore, znaš, neko otvorim taj da, novi džir. Da, izgleda ovak na prvu komplicirano. Izgleda jako, ali nije, pazi, znači, avion je 80 eura povratna karta do Londona. Mm-hmm. Gore sam našao puno hotela, noć je po 400 do 600 kuna, do 800, koliko hoće, ima 1000, a već se za 600 kuna nađe dobar hotel, blizu od arene. Mm-hmm. I ulaznica je 40 funti, što je nekih 350 kuna. Tako da mi smo izračunali za ono 300 eura dvoje ljudi može ići u London. Ako bi htjelo i gledalo. Znači ja ne želim da dođe milion ljudi. Neće mi to, ne znači mi sad da mi moram, znaš, za ego. Nego jednostavno želim jasno, dati želiš šansu. Približiti, dati priliku. Želim dati priliku, jedan da. Paket ljudima. To ima na mom Instagramu zadnja 2-3 posta. I baš mi je drago, javilo mi se puno ljudi, naš, kupuju karte, šalju, dolazimo, naš, ovo, ono, jedva čekam. Znaš, da dignem pojas pred barem 10 svojih ljudi, puno će mi značiti. Pa ne, ja mislim da bi ovako išlo, jer pazi, ludnica za eventima. Ljudi su napokon dočekali da se ovo sranje sa pandemijom završi i jako god znam, negdje putuju, piće, planiraju, pogledaj sve ovo što se događa sad u Engleskoj, stari moji, i ovi mečevi, imali smo prije 2 tjedna mega meč, imali smo sad u ovoj, ko je sad, je ovo bio sad Taylor i Taylor Serrano u MGM-u da, Madison Square Gardenu. Madison Square Gardenu, evo Madisonu je bilo, da. Ali sve puno, stari, ljudi su se zaželjeli i ja očekujem da bi i mimo toga što si se potrudio, mnogo ljudi došlo te pogledati u živo. Nisu znali da je tako jedno, nisam ja znao, da to sve skupa, ti strezeš u 300 eura, dođeš gore u O2 arenu, 2 dana u Londonu biti. Pa to je nekad, kad sam ja htio uopće ići, to 2000 funti treba da znam. Jasno. Ti imaš na te Ryanair letove po 30 eura, su doslovno 30 eura iz Pule. Znači odu na tvoj Facebook i Instagram i mogu se informirati. Na Instagramu ima sve, zadnja 2%, 3 sam posvetio baš tome. Evo ekipa, pogledajte, informirajte se. A link za karte za kupiti u mom opisu Instagrama i sve. Eto, sve ima tamo, 21. u Londonu, O2 arena, jedno... I bit će mi mama na meću prvi put. Isuse, mama, šta sestra, stvarno? Mama, sestra, Klara, sestre, dečko dolazi, ono, bit će vrh. Doći mi Tomislav, moj brat iz Osijeka, Ico Mateković se prijavio isto, kupio karte za cijelu obitelj, ono. Znaš, baš lijepe neke stvari, ono, da svi skupa dođu, ono, kao obitelj, ono, znaš. Ja bi tako odmah išao podržao neko svog, da sam znao. Naprimjer, ja ne bi znao da je tako, onako, ajmo reći, pristojno otići tamo. Da želim ići nekog gledat, Milas ili nekog. I onda mi on to kaže, to je Milas i napravio kad imao u Parizu meč. Mm-hmm. Svaki dan je roku te storije, naš. Na kraju mu je bilo 300, koliko, 400, 500 mm-hmm. ljudi. Neću da ga spustimo, 1000, ne znam. Ono, stvarno ih je jako puno došlo i to me potaklo na to, to mi je dalo ideju. Mm-hmm. Znaš, tako da stvarno sam dao sve od sebe, bio sam i na radiju, Enter Zagreb, vidio sam ekipu, tako da ono, sa ovim otkrsom završavam to i krećem ono full. U zadnju fazu. Ok, ajmo se vratiti na Balskog. Ja sam ga malo gledao i ne želim trčati pred rudu, ali mislim da bi ti takav tip boksača trebao odgovarati. Da je ono baš ja idealan volim, za pa tebe. Ja ga volim. Zato što je, on pokušava držati distancu, ali bez agresive i ako ga se načme, dosta loše reagira u tim situacijama. Iako, da se razumijemo, lik ima puno pobjeda i gledao sam otprilike. 16-1. Masternaka izgubio. Da, od Masternaka izgubio. S tim da je izgubio odlukom i nije loš meč bio i to sam gledao malo. Vidio sam da ga jedan liga je uzdrmao u 8. runde, a ga nije uspio završiti. A ga ti uspiješ, lijevim krošenom ga, mislim, uzdrmao i nakon toga lik se nije uopće snašao. Znači, sam je te tura, ja ne znam, možda su trebali prekinuti meč. Mislim da ti takvi protivnici
Pašu, da li imaš još problema išta s ozljedama, da li se osvoja ništa? Ma kak, desno rame, od kada sam operirao, nakon dva mjeseca je bilo već jače od lijevog, što je čudo prirode, je bilo i ostalo, stvarno vidi, čak se ne vidi, simke zoomiraj. Ja, maratan, da. čak se ne vidi više ovoga, tako da stvarao sam ono u top formi života. Biće meč ko za Chandel Winterson sam spreman, isti taj mindset imam ono, jedva čekam, ono, jedva Kilaža? Čekam. Ono. Kilaža nikad bolje, 95, 96, vratio sam se na svoje. Znači, dosta sam gurao tijelo do granice, imao sam 100, 99, 100, da, 101. Da, da. Ali jednostavno ne mogu to nositi, ne mogu to. Ja ću uvijek boksa super veću kategoriju, ali sa svojom kilažom, kao i do sad. Sa Wintersom sam imao 91 kilu, ono. Sa Tom Littleom najbolji meč je 94. Tako da, moji najbolji mečevi su 94, 96. A ja sam poznat kad dođem u kamp da ne jedem ništa, ni sad ne jedem ništa, jer sam cijeli dan jeo. A kad dođem u kamp, još manje jedem, mm-hmm. Tako da ću još past. Tako, uču s neki 97, pašću sigurno 95. I to mi je ono najbolje. Ono. A Balski, mislim da nema nikakve šanse. Ono. Baš što si ti rekao, paše mi. To je nešto tipa Chambers, samo da, Chambers je još bolji boksač. I puno, imao, i puno bolji tehnič. Imao je 90% nokauta, Chambers je strašan nokauter. I, pa, i Chambers je klasa, jebote, baš da, ono. Da, je klasa. Za Balskog je, ja mislim da je više klasa od Balskog. Imao je 11-0, 10 nokauta. Tako da stvarno ne vidim način ako bi mogao izgubiti. Nokautirat me ne može. A da ćeš sa mnom boksa 12 rundi... Da nije nokauter. A da ćeš sa mnom 12 rundi izdržati, to je skoro pa nemoguće. Ja već stvarno, evo sad radim sa Čalićem i Sepom po 130 udaraca po rundi, a prosjek mi je 100. Znači ako to izdržiš 12 rundi, ja mogu to raditi 12 rundi. Pogotovo s onim malim rukavicama, a mene je strah šta će to biti. Strah. Flight. Idem da ga završim, ono, napokon opet. Idem da ga završim. Ne želim uopće boksat lijepo, ono, idem da ga završim. Ono. Znaš, imam tu Lea koji me stalno drži na uzici, znaš, šta da radim, da to izgleda. Boksački, ja će mi to je bila kafara živa. Znaš, moj stil je isti od prvog dana. Tako da jedva čekam. Koji stil uđak? Daj mi reci ovaj... Vjerujem u ovaj prvi meč dogovore na 12, jel tako? Da. Šta će biti drugačiji onda? Hoćete malo pogurat broj pa rundi u sparingu? Nema ti niš drugačije. Ništa. Ma jer ja sam tebe gledao i Sepa i 15 da ste radili. Mi smo 15 radili, ja iz nošne, Sepa iz još nekih većih sranja. Tako da tad kad sam odradio 15, ja sam rekao više, nikad neću uopće se brinuti u tim rundama. Pa evo i sad, evo danas radio sparing. A bolje je bio u petak prošli, s tim da sam cijeli tjedan odradio jedno 10 treninga brutalnih i snage i svega. I bolje je bio onda nego sad kad se 3 dana spremao za sparing. Znači, to je, nema veze. Jednostavno, kakav budeš taj dan, to niko ne može znati. Znači, po svim pravilima ja sam trebao duplo bolje biti danas nego u petak. A skoro je obrnuto, bio sam skoro duplo bolji tad. Znači, ono, baš sam ono, Čalić se iznenadio, kažem, 120, 130, 100 udaraca. A sad sam pao čak na 80, to je isto puno, ali opet... Ni blizu mojih inačih koliko radim, kužiš, tako da nikad ne možeš znati kakav ćeš biti. Zato ljudi čekaju nešto, a to nešto ne postoji. Kad će ja biti savršen? Nikad. Zato ja želim sve i želim odmah. Znaš, da mi je umjesto Spilmota bio Joshua, opet mi bilo drago. Idem, brate, šta, ko kažeš sad biti bolji? Možda sad budem gore nego za Spilmota, to niko ne može znati. Ne daj Bože neke povrede, nekog nešto, ne znam, ja neću nikom reći da sam povrijeđen. I šta da ja sad uđem bez noge u meč, ono. Znači, kojiš sve ti samo ovako, moraš paziti kako hodaš, doslovno. To se ja sam skužio u situaciji sa Sepom, kako ljudi odmah granu, a uopće ne znaju šta se događa iza. Kužiš, da, on je to magistrirao, on je isto sad bio bolestan dva dana prije meča. Znači, on je odličan bio na sparingu zadnjim, a je došao do neke forme, opet ni blizu njegove forme, a došao do nečega, na meču nije to bio Sep. Ja sam da, izdalo ga je tijelo. Prvi meč, prva runda ja sam rekao, nije to Sep, super meč. Za boksačke znalce, a sad opet za ove koji ne znaju meč ko meč, Sepp je izgubio po meni, čisto izgubio, nema šta. Da, je izgubio, to sam i ja rekao. 6-4. Da. Da. To je 8 rundi je bilo, da. Glej, dobro, tu sam pričao sa Leom da se ne ponavljam. Problem je u tome, htio sam sam spomenuo sam Seppa zbog toga što si rekao, ima hrpa tih sitnica i detalja koje ljudi uopće ne razmišljaju o njima da postoje, da se događaju iza kulisa, gledaju samo konačni rezultat, jebi ga. A vi često, boksači, ne želite reći, e da, bio sam 3 dana prije bolesta, nisam imao sam ozlijeđen, bio sam ovo, bio sam ono. Tako da, ja mislim da je to nekih, ako se ti sjetiš Sepa iz tih sparinga sa Solom od 15 rundi, onih mečeva iz VSB-a, kad je on bio dosta cijel ono glodoje, one štange koje drže konopce, starimo, ja mislim da je ovo nekih njegovih 40-50%. Da on može da. Puno bolje od ovog. Znači, puno bolje. Kažem, bar u broju udaraca sigurno, u formi, da. U brzini i ja vjerujem da će dobiti novu priliku. Jer nije, pokazuje ipak
jako puno. Gle, to je bio vrhunski meč, ovo što si ti rekao, za znalce, pa pokazuje poslastica. Boks, pokazuje boks, da. Tako da, sebe brutalno, da ti vjeraš da ću dobiti novu šansu? A kako ne, pa već ima šansu. Lea zovu svaki dan. Znači, dobio je toliko mečeva. Meni to drago, jer Sepp je sada relativno loše lagira, nek 140. Mislim, to nije neko zanimljivo mjesto, a jako je opasan da, svakom treneru koji zna išta u boksu. Tako da mi je čudno da ima tako puno ponuda. Ja kad sam bio u najboljem uzletu, nikad nije htio boriti sa mnom. A na njega lete svi, a zeznuće se neko jako, da, kad dođe neko iz top. Ja bih ga protiv Boacija stavio sljedeći meč. Evo, dajemo samo mjesec dana, a idemo na Boacija. Sepp je gotov boksaču, nema više šta trenirat. Njemu je trening dosadan, brate, nema više. A njemu treba forma samo i sparing. Samo forma, sparing, brate, odradi 3 tjedna sa mnom sparinge i sa mnom tu je Bartulović, isto može s njim brutalno odraditi i dovedi još jednog sparing partnera. I si nešto spominjao da bi ti Milas trebao doći pomoć? Da, evo sad baš da ga pozove. Milas, dođi, trebaš mi, brate. Sljedeći tjedan, Čalić mi ide Čalić odraditi do 2 tjedna, stvarno ono. I ovaj cijeli tjedan Čalić odraditi. Tako da, Milas, javio mi se Veletić, evo zove vas javno. Nemoj da vas tražim doma, ja i Simba Mizungu. Znači, Veletić, Milas i Smakić je rekao da će doći. Tako, opa. Smakić, pamtim i tebe. Tako da, ovoga, imam jednu sobu koju tu iznajmljujem za te stvari partnere. Naravno da ne mogu ja to platiti kao što bi to trebalo biti, kao što mene plaće, naravno da ne mogu, ali mogu vam dati sve što imam i ja. Znači, smješte će imati, ješćemo good foodu koji mi sponzorira, ićemo u saune, idemo i na masaže u Dubrovu koji je mog kralja koji nas isto sponzorira, tako da baš sam napravio jedan lijepi kamp, ono, predivan kamp, ono, i dolazim RTL snimat, mislim, u srijedu. Da malo, da to je prvi otvoreni kamp u Hrvatskoj ikad, a ja želim da to postane stalno, jer ja želim ovdje raditi kampove. Šta će mi Engleska, šta će ići tamo u Portugal, to... Znaš, to su puno bolji borci. Nemaš borca do Čalića, Seppa, vjeruj mi, 8 rundi i nemaš nigdje naš na svijetu. Ne, ja sam bio svugdje po svim najboljim kampovima, nema šanse da neko može bolji kamp sklopiti nego ja ovdje. Ja i Leonardo Pietre, nema teorije. Jesi gledao Smakića zadnji meč? Da, kako ne. Jako Smakića, dobar matchmaking, odlična pobjeda i diglo ga evo, u top 50-52. Da, treći. Mislim da je čak tu je negdje sa mnom. Ja sam tu negdje. Ja sam kad sam izašao sa rankinga bio 49. Imao sam još 2 meča, to me nešto diglo. Pa sam bio nešto neaktivan, tako da ja sam tu negdje isto oko 50. mjesta. Kad bi bio na rankingu, ja sam makli do Bridgera. Tako da Smakić je brutalan, vrati. Malo Smakić je napravljen za boks. Lijepo ga je zalijepio. Napravljen ga je za boks i brutalno jako dečko udara. Dečko ima šut strašan. Drugačije treniraju nego mi. Meni se to ne sviđa. Mislim, ne sviđa. Neko mene pita, ono, ali Filipović ima svoju teoriju, svoj džir, kako sparira, kako šta. Ti znaš kako Leo to radi, vrati. Kod nas ko dođe, taj je mrtav. Kod nas dođeš jednom, više nikada ne dođeš. I ja i Dicmo smo i Sepp jedini koji to možemo držati. Znaš, tako da, ali evo, vidiš da pali, dečko je pobjedio 61. boksača svijeta, svaka mu čast, dobit će jako veliku priliku. Nokautirao ga. Dobit će jako veliku priliku i jako brzo, tako da mora biti spreman. Evo, pozivam ga na sparinge sljedeći tjedan. I ono, želim mu sve najbolje, to je jako dobar dečko, jako je, dobar, kvalitetan dečko. Je on tu sad u Zagrebu? Sad ide nešto za Beč, rekao mi Dicmo. U Zagrebu je, ali mora nešto za Beč. Znači, mogli bi napraviti s njim i Čalićem podcast. To je bilo Čalić ti ovdje, jesi imao Čalić? Jesam, ali zašto ne ponovno? Pa zove ga, brate, Čalić. Bio je sa mnom na Enteru isto. Bio je na Enteru. Da, on ne voli to malo izlaganje naš medijima, a ja ga tjeram stalno, bro. Ja stalno na Instagram stavljam. Baš danas ga snimam i on se onako u koči čim vidi kameru. Nije mu ono... Viš, treba mu Instagram tata koji meni. A brate, on je imao, baš sam mu rekao koliko ima, ne znam, jako malo prate. Sad je išao na meč sa Boacijem. Ja mu kažem dan meča, mu kažem da ću ti nadimak. I to će ti biti nadimak. On kao, hajde, Houdinijev boksing. Vrlo zvisi koji je Marko Houdinijev boksing Čalić, ej. I skoro je pobjedio Boacija, zamisli da ima taj nadimak. Skoro ga je nokautirao u 6. rundi, da. I on je rekao neću, znate, nemoj neću, moraš to raditi. I na kraju je dobio 100 pratitelja, da je uzeo nadimak, ja ti kažem ispod par tisuća, nemamo šta pričat. I ja sam rekao šta da objavi, jer pazi, ti kad ideš na meč, tvoj Instagram profil je izložen stotinama tisuća akaunta. Jasno, komentara. I oni kad uđu na tvoj profil, vide da nema ništa. Ti tad moraš staviti najjače story, ti moraš paziti kad moraš staviti najjače stvari koje imaš. Iščupaj nešto od davnina što ti najzanimljivije stavi tad. Znači, dobar da vide, si, babo, da, uzet ću te ko... A kojiš da vidi da se trudiš. Ja se strašno trudim oko toga. Ti ja stvarno 2 sata ja razmišljaš o statusu. Ja gubim, pa nekad i više. Ono, znaš, budem onako, pogotovo za Facebook mi ode i 3 sata. Ali ja želim to dati ljudima, znaš, kad me toliko prate, ono, toliko su mi digli
imam sva ta sponzorstva preko Instagrama imam, ne bi niko zvao da nemam Instagram. Tako da stvarno cijenim svakog čovjeka koji je na njemu, svakog. I ove hejtere isto, pokušavam što manje blokirat, a blokiram ti ove idiote sa glupim komentarima gdje se ne mogu ja svađat, ono kao... Da, ne možeš. Ej, glupo, ne pokri se ili tako nešto. Glupi, ono, baš podcjenjivački komentar, znaš ono, jer čitam sve poruke, i others, i ovo, sve čitam. I imaš budala, budi ih možda troje u dva mjeseca, ali koji žiš, i te tri blokiram odmah, ko Simba Mizungu, hop, blok. A to stvarno mora biti jako glup da ti ja blokiram, moraš biti ekstremno idiot. Znaš ono, ej glupa ne pokrivaj se, ja slomio bi mu glavu na pola da ga vidim. A šta ćeš, kažeš, lažni profili koji ćeš. Da, ima to i kod mene, ja isto moram blokirati jednostavno. Imaš me. Nemam vremena, stari. A to ti dobra fora, vidiš, to objaviti na story kad nešto napišu. To ti radi jebani Bridges. I zato te ima, po miliona ljudi ima, jer ona kad tako neku glupost napiše, ona godina stavi na story. Meni je to zanimljivo, ja to nisam još počeo raditi, to je malo ekstremno. Meni je to malo ono, ne da mi je malo... Ali ono, staviš, ono, zabavaš ih, brate. Kakvih ima budala, majke ti je. Znači, znaš kakvi budaleti ima, starih komentara, ono... A znam, kako to, mislim, sad ja tebi pričam. Ono. Mislim, pričaš meni i ti si tu jak, ali kažem, ja imam tih Engleza, bio sam se borio protiv onog... Jednog sam trebao Jay McFarlane, neki idiot, a on je imao grupicu kao što mi imamo reptile, puno manju. I napolo me ono jedno 20 ljudi, a mislim, nije sve jedno burzo, meni poremetio mi je, tad nisu reptile ni postojale skoro, to je bilo skroz davno. Prva godina moja, prva godina, to je bilo prije, znači, 5 godina. Jedva su reptile došli, da, u formatu kako su sad. I mene je napala ta neka ekipica i ono, nije ti sve jedno burzo moje, kad dobiješ pred meč, 15 poruka, ono. Ti tu moraš sad sve ići brisat. Šta misliš kad sad Balski, šta će njemu reptile? A već su krenuli, ima zaključan profil i normalno neko se infiltrirao, znaš, kao lajkao. Kaže frajer, rekao mi ovo što vodi stranicu, infiltriraju se dečki i lajkaju slike, znaš. Oni misle se prijatelji i onda se spremaju za napad. Infiltrira se 20 reptila, brate. Ovo je jako najveć da, seri. Da, to je pokret. Čeka, zato. Ono, uđu unutra, ono, lej, lol. Kao lajk, znaš, kao lajk. I onda, i ono, krenu, da, masakr. Znaš, da je Bennett rekao, ono, da, pokiju repto, dobio milion poruka. Ne mogu, kaže, vidite od menadžera poruku od ovih tvojih budala. A jesi nikad mislio da će biti toliko, čovječ? Ma ne, nikad ne. Oni su meni pomogli najviše za Chandel Wintersa. To je meni otvorilo svi. Oni su meni spasili, bo ja sam toliko u stresu bio. Nisam znao šta je boks. Kao što sad govorim ovim dečkima što boksuju amaterski. Ne možete znaći šta je boks. Slušajte trenera, jer vi ne znate, nisam ni ja znao. Tek kad sam ušao u to sve, kad sam dobio taj pritisak, tek sam skužio, Isuse Bože. Šta da me sad nokautira, brate, bit ću sprnja cijeloj Hrvatskoj. I onda su me reptili podržali, znaš, napali njega. Find different job, ovo, ono, ješi se, to je... Tu sam se ja, ono, znaš, šokirao uopće na mojoj strani. A ako drugo, ono, hvala im na tome, ono, ne znam kako da to ikad mogu vratiti. Chandel ti sjedi ovako, ja se sjećam i samo čita, ja znam šta čita. I meni, ono, osmijeh, znaš, evo se tučemo doslovno na presici. Evo, ono, čita ovako, ja znam da je dobio jedan... Ta 40-50 poruka. A znaš gdje mene iznenade? Tipa, naručujem bateriju za mobitel, za kameru i ono, bez veze, i ono, korisnička podrška mi vrati da mogu podići to i samo lik dolje, ono, reptilski pozdrav. Ili ono, dođe mi poštar doma i ono, možete potpisati, ja potpišem i lik. Ja sam reptil. Da. Znači, buraz gdje god. Ko mi je rekao, nedavno mi je rekao, da, Siniša, da je bio u... Negdje u neku instituciju ulazio i ima onaj lik koji te pregledava da možeš ući. I sinke prolazi, a ono. Znači, pa brutal, stari moj, svugdje su. Jer ljudi se identificiraju kao reptili, kužiš? Da. Ja imam puno dečki s kojima se slikam na slike radi, znaš. I ono, svaki drugi kaš kao, ja sam reptil, a rekao kralju, jebate, ono. Ne, svugdje su. Šta kažeš na Dillian Whitea? Kako je dragio meč? Dillian White, to. Pa gledaj, mene... I kak' ti je bilo gore? Pa bilo je brutalno, mislim. Ja čim sam došao gore, išao sam direktno kod Eddie Hearna na razgovor. Već to mi je sve napravilo, napravio sam jedno 5-6 intervjua tamo kod Eddie Hearna. Kako je izgleda taj razgovor? Na njegovom imanju, ono. Dobri, di te primi? Ja sam došao i sam slušao. Pa slušao, ja ti dođem iz aviona, čeka me ovaj mečom vozač. Uvijek isti kralj, ja sad idem s njim i on kaže, pita je o njega, di idem ja kao. Ideš kod Eddie Hearna na neki intervju, a brate, ja obučen ono za put. Trener, kao on već se zmazao cijeli, što sam jeo nešto. Ovo tu imaš sir, tu kećap, pa. Da, pusti me, rekao, u box fitu da idem da se idem presvuč.
I on mene pustio tamo, ja došao, dečki me pustili u ovoj WC, ja sam tamo skoro otuširao, malo podapro, daš, obuko sam ovako, evo. I idem kod Edi Hrne, on me vozio, imao sam bio s njim razgovor nekih tih 20-ak minuta, sve skupa je to bilo. Imao smo jednom snimili jedan na jedan. Ne, ček, kako izgleda to kad dođeš? Di, kako izgleda taj prilaz? Gdje te primi? Kako izgleda ured? Sve me zanima. Taj meču ga je me vozio naš. Dobro. Gdje ga i to ti je palača jebi ga. E pa to me zanima. Palača, bore. To je se bore tamo, to je fight camp bio u njegovom dvorištu. Znam, zato i pitam. Pazi, u dvorištu kamp, ono. Znam, zato i pitam. Ljudi. I sad, dođeš, otvaraju se vrata, ono, sve veliko, sve glomazno. Bolesno, ko na televiziji? Ma televizija puta 10, on ima, ne znam, ovog Fantoma, kako se zove auto ovaj, Rolls Royce Phantom. Čekaj, ima security, to sve. Da, sve, ba i 10 ih ima, stalno. 10. Da, stalno. I ja dođem tamo i pozdravim ove cure iz Mečuma, Bela i Alex, naš, ja sam s njima već prijatelj svima. Ono, čao, čao i evo čekate, kako, po kome čeka, di idem, ne znam di idem, naš. I u to Edi Hrn, ono, Isuse Bože, a ej, Edi, kao, naš, daješ mu ruku, ono, Edi Hrn, ali još uvijek mi je to čudno. I onda sam malo pričao tako o Bridgervaitu, naš, o napode, si spreman, ovo, ono, vidim, kao, pratim te, naš, pratim, gledam, svaki story mi gleda skoro. I onda je rekao, idemo kao snimiti jedan na jedan, za DAZN, nešto. Ja, ono, ajde, super ja mislio, mi taj DAZN, da, sve ja mislio nešto bez veze. I bruto, ja došao tamo, znači, ko ovaj tu su napravili studio vani. Znaš, sve ono profesionalno, ovo me šminka odmah, ovo, ono. I onda smo snimili neki 10 minuta ja i on, i onda sam ja sam snimio sa Mečumom, i onda sam sam snimio još sa Skyom, s nekim, ne znam koji je bio tamo. I onda te pusti, i onda sam išao u hotel, u Hilton su mi ono, znaš, isto ono 22. kat, ono, sve ti ono ekstra. Hilton pored ove odvarene, da. Sjeri. Ne odvarene, nije bio Mečum, pored odvarene Hilton. I od tamo onda ideš dalje, a to ti 3 dana prođe u 2 sata, mislim. Dođeš gore, bra, izađeš van, a sve već, znači svako koji je bio na ulici je boksački fan. Znači svi me znaju, znači svaki čovjek me znao, bar ko sam, iz boksački fan. Jel moraš paziti šta imaš na sebi, kako izgledaš? Pa da, kuži, ja inače to ne brine me, znači, ja moraš idem u trenici, ali... Mogu te i slikati, pa oni imaju ovaj hrpu krenem tabloida. Krenem vani i onda se vratim, ono, oblačim se, znači, imam poderanu majicu Ševe, ono svoju. Ševa i poderana mi je ovdje, neću ja popraviti. Ševu tu. Da, neću je popraviti nikada, ali ono, ne mogu takav sad izaći van, baš malo izazivaš, ono što ja pričam. Moraš ljudima dati ono što žele, znači. I onda se slikaš njima, naš, ono, potpišivo sam, mislim, donesem i ono A4 papir da potpišem, ono, mislim. Ja ni nemam potpis, mislim, imam potpis kad sam bio redar, kad sam se u knjigu potpisio. Mislim, osobne. A ono, znaš, s osobne, doslovno, ono, Babić, jebi ga. Leo mi kaže, jesi smislio nešto malo? Pa je, ono, kaže, kad sam bio redar, pa predaješ mjenu, onda moraš se potpisati, a tu sam ja vježbio potpis. A dodaj nešto, kao ono, znaš da ono nešto dodam točku, je. I tako da to mi je 3 dana prošlo brutalno. Dobio sam karte, moja karta je bila 2000 funti, evo. Bio sam ti dole, znaš. Čekaj, oni to tebi sve plate, ono, sve, da, sve let, sam, hotel, nisam sve. Nisam potrošio 20 funti. Niša. Konda kad sam imao. I tamo su nekad 1, 2, 3 Hrvata došli. I odmah mi se javili kao i mislili da se neće odgovoriti. Ja odmah, di ste, braće, ono, idemo. A ono, si bio u pivnici, to da, sam vidio. I vidio, došli da. Kraljevi, Buraz, i ono, kralj, da, oni su me spasili, Buraz. Jer Englezi su naš, ono, slikaju se s tobom i odu ča. I ti u sekundi ostaneš sam, jebote, doslovno u depresiji. Iz tog svega, brum, dole. I sad ću ja sad u sobi i ovako. Odradio sam jedno 40 intervjua. I šta sad? Da, dobro? Glupo je da ti hodaš solo po ulici, malo onak svi te znaju, da, malo si glupo. Me, da, daš, da, glupo mi, ja, jesam ja šeto puno i sve, ali s njima, znaš. Onda smo mi imali AB majice, ono, ja im dao. I onda smo išli u pivnice, onda ovo, ono. Na kraju mi šalje, ja dođem dole, pored ringa sam sjedio. Ovo mi šalje sliku, gore neku našli kartu, ono, pored reflektora, znaš, tiče perspektiva. Je, stari. Tako da, jako mi drago da su oni bili tamo, oni su mi uljepšili sigurno to iskustvo. Dobro, šta je bilo s mečem? Kak si to vidio? Kakav je bio spektakl? Bila je puna dvorana? Jednostavno, kad je Fury došao igdje, Buras, to je kaos. Kao, to je čovjek kako energijom. Ja sam fan Furya od prekičera, ono, znači, bolesno, je. To je bolesno, to nije normalno, znaš da su oni fratici. Znači, to nije normalno, gdje se taj čovjek pojavio, i on se svugdje pojavljao, svugdje ide, znaš. A Dylan je dosta bio onako zatvoren. Kako neki celebrity, ono, mislim, ja sam bio tamo 3 dana, vidio sam ga 10 sekundi. A šta je bilo ona neka spika sa da je kasnio avion, privatni avion, nešto, znaš da ono? To ti govorim, ja sam trebao biti kod njega i ponudio sam se što god treba da ću biti s njim, znaš. I nije mi odgovarao na poruke, onda mi ovaj Jay rekao da idemo, pa sam bio 10 sekundi kod njega. Ponašao se dosta onako uplašeno. Aha, mislim, vidio sam da, bio da, vidio sam da ga drdira. Jer pazi, on je izašao na Wembley,
90% ljudi je bujalo. E, za Dillian Whitea koji nikad nije bio, on je uvijek fan favorite. Znači, toliko je Fury ja gore. E, 98% ljudi je navijalo za Furya. Od 94.000 ljudi. Znači, ja kažem 90 je bilo za Furya. I ja s kim god sam pričao, ja ovog Dillian Whitea. Da, briga me. Zapravo dobro si rekao Wembley, ne O2. Da. A Wembley, ja viš kako smo ludi. Nema veze, okej. Okay. Dobro, sparing. Ti si nekad davno, ja sam sad. I uglavnom dođem i kod Dillian-a, šta sam pričao da sam izgubio? Da su toliko ljudi volili Furya, da je 90 da, nešto da, posto. Da, Dillian izađe, svi buo. Fury izađe, vrate, eruptirao je stadion. To je strašno. Ono. Ja sam vidio koliko taj čovjek snagu ima. Znači ti praktički sa Dillianom nisi niš pričao prije, ne, nisi ni dan, ništa. Niš. A nisam ih htio jer, gledaj, ni meni se ne da mi neko dolazi dva dana prije meča. A kak ti je izgledao meč? A pa loše, za Dillian jako loše. Ono. Sve skupa, a to je meč... Čudno, jel tebi izgledao čudno? Meni izgledao čudno. Meni čudno je bio Dillian Whitea. To ti je meč od 94.000 ljudi, to je stres koji ja ne mogu to opisati nikom. Meni je stres kad će me doći gledati 10, 20, 100 ljudi iz Hrvatske. A zamislili 94.000 tvojih ljudi. Ja ne znam, na maksimum ili na polju ili u areni, to je strašan stres. Puta 10 nego arena, puta 30. Znači, svi očekuju nešto, svi nešto ovo, ono, tako da ja znam kako mu je bilo. I on se malo po meni izgubio u tom svom stresu, nije pokazao ništa. Da, nije niš pokazao. Apsolutno ništa nije pokazao, jako mi žao zbog toga. Mislim da je krivo i trenirao, a to sad, znaš, sad lako bi general. Da, o tom smo već pričali, Leo je sad pričao ovaj zadnji. Da. Leo je bio tu prije meča i rekao je da navija za njega, ali rekao je, ja mislim da on potpuno krivo trenira, da rade previše fitness i onda da popodne ne mogu uopće sparirati, da je zapravo nije ni uboksan. Da, Smokić je bio kod njega na sparingu. Ja sam ga prvi put ubacio u kamp, Dillian ga je zvao ponovo, sviđao mu se, isto mu je dao i priliku za meč. Tako da ono, ne znam šta da kažem, žao mi je što je tako završilo. Znaš, normalno mi je žao, ja sam Tim White za uvijek, šta god napravio, da ubije tri čovjeka, ja sam Tim White. Znaš, ali Furya definitivno puno više poštujem jer sam osjetio tu snagu. Taj čovjek kad hoda Wembleyem, to osjetiš, to je treseš se čovječe, treseš se cijeli. Brutalno. I ja kako je stari odradio ja taktički bolest? Oko mene niti jedan jedini Dillian navijač. Znači ono, ja sam bio ko crna ovca. Ko izro, da. Ja se derem, oj, tu, oj, svi bu, oko mene ljudi, obični ljudi. Znači, taj sam Fury okrenuo cijelu naciju obožavio protiv čovjeka. Ga, da. A inače je Dillian fan favorite, a ovaj je okrenuo sve protiv njega. Ha je, to sad kada neko dođe sa mnom i okrene cijelu Hrvatsku protiv mene odjednom. Pa to je stvarno ono, veliki. A pazi, kako je on genijalno to odboksao. Znači, on je njemu ušao prvu rundu u kontragardu, onda drugu rundu krenuo gard, pa ne, i onda je Dillian White. Ali kada je kužiš, kak je on, on ga je samo htio zbuniti, ovo što ti kažeš, on je potpuno se izgubio. I cijelo vrijeme je Fury umrtvio. Da, pokušao je odmrtviti što više, da, umrtvljavao borbu, da bi onda stari zavukao uppercut jedan iz pakla, jevo. Brutal, kako je genijalno to odradio. Ali to ti nije nikakva taktika, Boraz. Fury je bio možda i više pod stresom nego White. A to svi znaju da Fury ne podnosi dobro baš stres. Jako ga dobro radi s njim, ali ima jako puno stresa na sebe preuzme. Samim svojom pojavom svi očekuje da će pobijediti. Bio je 1.20 koeficijent na njega, na ovog je bilo 7. Tako da je Fury je bio u stresu. Sad ti ne možeš provoditi neku, na tako velikom meču, neku taktiku, ti ne možeš provesti. Kužiš, ne možeš, nema načina. Kad si ti u šoku, kad padne prvi udarac, kao što je Tyson rekao, kad padne prvi udarac, padaju sve taktike u vodu, pogotovo na takvom meču. Tako da, obojica, ni Fury nije odradio ništa kako je trebao, ja mislim. Ja mislim da ništa što mu treba rekao nije napravio. To je nešto ovo bilo tu i tamo koji direkt. Da, nije puno bilo. White je maho iz ovo, pa su se glavama udarali. Da. I jedno taj aprga ga je pogodio. Nije to, kak je to taktika, ne možeš reći da je to taktika, znaš. Ja mislim da je on imao ideju da umrtvi borbu, da nema, da White uopće ne pokaže ništa, što na kraju i nije. Ako je White imao ideju da ga razbije u prvoj rundi, znači nijedna i druga ideja nisu uspjele. Nije bila mrtva borba, opet tu bilo i udaranja glavom, head clash, nije to baš bila ono smooth ride for Fury. Daj mi samo sekundu još, babo. Ekipa, registrirajte se na Germania Sport HR i preuzmite trostruki bonus do 200% na prvu, drugu i treću uplatu. Više informacije o hat-trick bonusu pronađite na germaniasport.hr. Sve što trebaš napraviti je registrirati se, ako nisi, napraviti uplatu i ostvariti bonus. Pravo imaju i ranije registrirani igrači koji do sad nemaju ostvarenu jednu uplatu. Inače, bonus ide čak do 3.500 kuna. Tako da, evo, pogledajte u opisu ovog videa
link na Germania Sport HR. Šta sam ti htio reći, stari? Šta kažeš na ono opravdanje koje iz moje perspektive izgledalo malo smiješno da ga je gurno? Nemoj da komentiram. Ja volim Dillian White-a. Molim, to bi bilo onak jebote, ono... No comment. No comment, a. Pošteno ste. Ne daj Bože da nešto kaže, brate, naš, još će se uvrijedit čovjek. Dobro, ma nema sve pošteno. Jer ja stvarno volim njega i želim mu sve najbolje, ali ono opravdanje, ono... Mislim, pazi, ja se za svoje opravdanje ono, sjećam poniženo, iako to bilo realno opravdanje i ono, to bi svako drugi rekao, ali ja ne bi, zato sam se ja, a ovo što on rekao, mislim, ne znam, ne znam. Da, ono nema veze s mozgom. Čak ni nije udario glavom. Ja sam gledao poslije snimku iz drugih kuta uopće. Tak da... Ma ja nisam od tad gledao ni uopće. Ne, nije gledao, uopće. Ne, čovjek, okej, okay, gle, to je ovaj malo taj burno, stres, ali... A to je taj stres kad se nađeš u toj situaciji, sad ljudi očekuju nešto, znaš, a gle, može neko popušio tu priču. Može to se i desilo, ko zna, ne, ja ne, nije, ne želim nije se desilo, ja sam gledao i svi radile su se analize i nije se desilo znam, i neće dobiti revanš. On je to sad gurao ka neku priču o revanšu, ali koliko sam čuo, da, nitko nije zainteresiran. Najbolje mi to kad neko traži meč sa Canelom ili s Mayweatherom, da je ono, kojiš, ko da ni, pa svi na svijetu žele svi hoće, meč. Jasno. Svi smo, u njegovoj kategoriji hoće meč s Mayweatherom. Kad smo kod Canela, šta kažeš na meč s Bivalom koji sad ide? Ja mislim da mi svi živimo u Canelo eri, evo. Canelo, Canelo era, znači cijela čovjek je cijelu eru uzeti. To sam ti joj reći, kad si ti imao, ne znam koji meč, sam se pretplatio na DAZN i mislio sam ono samo ću imati taj jedan meč, ali ostala mi je pretplata jer se automatski pretplaćuje. I svaki vikend gledaš. Story shot gledam. To i ne samo to, imaju ovaj neki dokumentarci sad o Canelu. Ko nije, uzmite da zovem, vjerujte mi, 3 kuna. Jebeno, kako se zove? Mislim, Unwrapped Canelo, je li tako Canelo nešto? Canelo Unwrapped, je, to je story sam gledao. Kako je dobro, odlično. Sad je toliko stvari. I sad gledao sam Katie Taylor i Serrano, isto brutalno. Sio kad je Taylor boksala kao muškarac, znaš što priču? Ne. Si gledao, Katie Taylor je boksala kao Kay. Kao muškarac je boksala dok je bila klinka, normalno, jer ti je boks bio zabranjen u Irskoj, zamisli. Daj, i žena seri. Ti boksala kao muško. I kojiš, ono, osvojila neke medalje, nešto sam pričao da kažem krivo, a pogledajte svi. Brutalna priča. To isto ima na DAZN. I da, tamo sam vidio. Ne, DAZN, svaka Kay. Preporuka i stvarno je jeftina. Evo, ništa nemamo od toga, ali da, ono nešto. 13 kuna, brutalno. Da, nešto stvarno se isplati. Ako ste boksački fan, imaju isplati. Imaju svi moji mečevi tamo, kojiš, samo pišeš, babiš, svi meči, ima ih. Mislim, 6 ili 7, ne znam, svi od mi pola. Uglavnom, Canelo je prije par godina prvi put protiv Kovaleva boksa u lako teškoj, polu teškoj kategoriji. I evo sad, vratio se u međuvremenu super srednju, srednju. I evo sad se opet vraća u light heavyweight protiv Bivola, koji je opasan, neporažen, Rus, ono, tvrd, ima jedan, jako. Jedan dro ima nešto? Šta? Ima jedan dro ili... Jedan poraz ima, ne, ja mislim, jedan, nema. Poraz nema. Bivol. Bivol, kad imam poraz, mislim da nema poraz. Možda ili ima... Daj pogledaj, možda ima dro. Evo, moguće, evo, to fakat ne znam. Nešto ali... mi je bilo, ali nisam ja ni pratio njega, stvarno nisam. Znam da je dobar. Odličan. Sad ću, baš me zanim, možda sam fulo. E, ljudi, znate, to sam isto htio reći. Ljudi moji, ja često kažem krive podatke, ne mislite da lažem ili da pokušavam nekog prevariti, nego jednostavno imam toliko podataka da, evo, sad, bio sam uvjeren da Bivol nema. Poraz možda ima. Možda nema, evo. A ti mene pitaš isto, ja sam još luđi od tebe. Tako da, evo ga, Dimitri Bivol. Da li ima koji poraz? Ili je droja, mislim, da ima 0-1. Di si Bivole? Nema. Ima 19-11 nokauta, to je to. Nema žezete. Da, nema ni ništa. Sva ima 19... To znači da je bio dobar sparing. 19-0. Dobar sparing Čalić mi se... Da, tako da evo, ja sam isto bio, ma nije ni bitno. Uglavnom, šta misliš prije svega o genijalnoj toj ideji i podvigu, samo takvom da Canelo, znači on je krenuo iz nižih kategorija, sad je već došao do kategorije, koliko je to, 80 kila. To ti kažem, on je došao do kategorije da own a box, on je box, on je box na puno, puno razine. On i Tyson Fury su danas box. Mm-hmm. Znači, to je ta klasa, on može šta god želi. On trenira svaki dan, sam vidio. Mm-hmm. To je neki moj plan u životu. Svaki dan budem u treningu, to je on. Svaki dan čovjek trenira. Ne može neko reći da na kemiji, kad je već 15 godina čovjek sprema, on boksa od koje? 14. godine profi. 15. 16. ne znam. A tu to negdje sam baš malo. Nedavno gledao, 16. godine krenuo na profi. Brutalanje, konstantno je brutalno. I čak smije veterom, kad radi loš meč, kad ga ovaj izigrao, čovjek se vrati još jači, tako da stvarno mislim da... A sad je on bio jako mlad, je li tako? Da, evo... 20 i par godina. Da,
Da, 19. A mislim, još je, on je još uvijek prilično mlad. Ispred da, njega ko je on, 90 nekog godina? Ja bih rekao da ima 30 godina sad. Ja mislim da on moje godište ili čak mlađe, 91. Mislim da ima 30 da. Da, godina, mislim tako da 91. Ispred njega je još sigurno puno godina boksa. Ali da, okej, okay, šta misliš, da li riskira puno što ipak ide protiv dosta većeg čovjeka i koji je onak čvrst i tvrd? Pa ima je, pa Billy Joe Saunders je po meni tri puta bolji boksač u bivolu. Bilo Joe Sanders. Dobro, on je došao iz nižih kategorija, je baš puno manje od njega. I Macar, ma ne znam, to kategorija je toliko, ne znači njega, Canelo je profesionalac. On će biti najbolji u toj kategoriji, čim zakorači u nju s nogom, on je najbolji na svijetu toj kategoriji, kužiš. Tako je bilo do sad. Tako misliš da bi oni Batervijeva? Nikoga, nikad, nikoga, pa to mi je najveći meč. Znaš, ja mislim meč. Da su oni uzeli ali, Bivola... Ali, slušao, Canelo nitko nikad nije manhandlo, niko nikad. Znači, da, pa ja mislim da nego heavyweight ne može handlo čovječ. Gledaj, Sepp ima 80 kila, ne veš ti Seppo što hoćeš raditi. Ja imam 98, ne mogu ga pomaknuti. Da. Tako da i Sepp je sličan kod Canelo. Canelo je na puno više toj levelu tog profi boksa i to. Znači, možeš misliš šta je to čovječe. A ono, misliš, ja mislim da je Canelo ipak za broj manji od Seppa. Onak, za brojčić manji. Misliš, a? Pa mislim da je i niži ja i njih uvijek nekako uspoređujem i po građi i po svemu. Jer Sepp nikad nema šanse da bi boksao srednju, super srednju ili ispod. Koliko to, 77 kila? Da, ove koje sam rekao, a ova je light heavyweight, je 79 cijelih, ne znam koliko. Kanela je boksu 72, 71-2. Tako je, da. Tako da mislim da to manje, da, ali i ono, i Bivola je manje od mene, je bio, kužiš, je, mislim da je. Ne može... Ali jesi gledao njega protiv Kovaleva? A, se, Kanela. Kanela, da. Da. I Kovalev je, Kovalev je bio duplo veći, ali duplo. Ovo što kažeš, nije imao uopće deficit Kanela u nikako snazi, ni malo. Nikako, da. Da, niko, pa će, nikad. Kanelo je bio taj koji je razvaljivo da, i bio imao jači udarec, ni kraju nokautirao ga čovječe brutalno. Brutal. To ti kažem, niko nikad nije manhandlao Kanela, to se ne može. Ti kad njega uhvatiš, on baci seriju od 8 udaraca, to je taj Mexican style. To je izbije ti jetru na uho ti izađe. Kako je jak, čovječe, kako kojiš, ja obožavam. HAS! Jetra ti izbije na uho. Znaš onom crtiću. HAS! Onom koji ima onaj Muhammed, kak si. HAS! HAS! Tako da mislim da će on još dugo biti ono, neprikosnoveni prvak. Ono, brutalan je. Mislim da mu Bivol ne može ništa. A i za boks nije dobro da Bivol pobjedi. Jer Bivol nije ni blizu zanimljiv kao Canelo. Znači ono, ni trača Canelo, jako zanimljiv lik. A to ti uvijek gledaju boksač kao što mene sad guraju Bridger. Oni žele da je neko zanimljiv. Canelo je digao boks na sljedeću razinu. A Bivol ne može to napraviti. Bivol može da je dobar meč. A osim toga, evo gledao sam ga zadnji meč, imam sa Richardsom. Craig Richards. Ili je protiv Bivola? Bivol, evo ne znam s kim je radio zadnji. Dobio je odlukom. Znam da je zadnji dobio, zadnjih 5-6 je dobio odlukom. Pa čak ja mislim da je bio taj Craig Richards. Ne, nisam, nema veze, pusti, nema veze. Uglavnom, običan meč, do odluka, običan. A Canelo, 90% nokauta, znači koga bi rađe gledao. Znači za boks je puno bolji Canelo, za djecu, za povijest boksa, za budućnost boksa bolje je Canelo. I zato mislim da Bivol nema, po meni, jako malo šanse. A pazi, ja nisam siguran da bi ekipa od Canela prihvatila meč protiv Batervijeva. Jer Batervijev je stari ipak. Ono, ja sam sparirao s njim, najtvrđi udarač u toj kategoriji, definitivno. Ja nisam osjetio tu snagu, nisi? Kažem i Čaliću i sve podmah sam rekao. Po meni je smiješno udarao, ali ja sam puno veći od njega, ja sam dva broja veći od njega. Iako smo bili slični kilaža, on imao 82, ja sam imao 86. Dobro, nisi ti, ti si krupniji čovjek. Da. Radili smo jednu rundu samo direkt i jednu rundu samo u tijelo. Da, nešto si mi to pričao, I, da nisam... To sam ga bacio, sam ga po ringu, ono, tiče, stvarno nisam osjetio. A kaže Sepp da je strašno drač i vjerujem mu. I vidio sam ja, on nokautirao sve ostalo spari partneri, ali meni... Pa i sve nokautirao profi karijere. Meni je nekako pasao, šta, ja nisam to doživio. Ali vidio sam kako trenira, to nema zebanci, to nije ono... Da, pomoli se prije, ono, svojima bogovima gore, ovo, ono i... Znaš da se Sepp nikad ne žali, ali baš nikad. A nije se ni tu žalio, ali kad se vratio sa sparinga, rekao mi je starima, ovo je udara, ono. A zato sam ja očekivao puno udara, više, jer ja sam tad bio... Rekao mi je da je ono baš opak, da ima niste nekaj ljevih rošeda. Bio sam gladan, žedan, nenajeden, ispijen, brat, išao gore onako loše forme, umjesto Sepe, ja sam Sepe trebao ići. Da. Ja sam umjesto njega išao i samo dvije runde smo radili, nije me više htio stavljati. A ja sam htio glavu skinuti, ono, dolazio tamo ESPN, one kamere. Ja ti si jedva čekao, evo moje prilike. Sad ću napraviti ime na Batervijevu, ja sam joj sigurno što ga kotirati. I ovaj me gleda, Remzi me gleda, rekao i onas sparing today. Ja rekao, aj dobro, sutra i onas sparing today. I tako svaki dan. Ja sam radio shadow po 10 runi, nisam znao što da radim više. I zadnji dan sve te kamere dođu, ja rekao, evo ga. Evo, ja u top formi života, brate, dok kotiraš u Batervijevu. Ne idem ja sparirati, ja idem završiti čovjeka.
To nije dobro. A oni su to videli, ne? Tebi osjetili su tu da, energiju. I da, kaži mi, Remzi, da ga želiš raniti. Remzi me gleda i nas pali. A, rekao, bro, vajdi, džek, vajdi, da je kej. Okay. Ja sam počeo svađati tamo s njim. Otrbio me pogledao samo, da će me ubiti, rekao da ne. Da, on je. Taylor Serrano, brutalan. Brutalan. Ekipa, ako ste fan boksa, nema veze što, ako niste fan ženskog boksa, ovo fight, je ono, baš all time classics. S tim da, pričali smo i to privatno, ne slažem se s odlukom. Mislim da je Serrano bila bolja. Katie Taylor je u najmanje dve runde bila jako uzdrmana, mogli joj se čak i brojat. Da, ja je leo smo komentirali baš tu borbu, čuli smo se i za vrijeme meča i ono, prvi dojam je bilo, ajde, Katie Taylor je Katie Taylor, znaš. I baš sam stavio na Instagram, ono, 20.000 ljudi je vidjelo taj story, baš valjda zanimalo to ljude i 98% je bilo za Katie Taylor, nakon meča. Znači ima tu snagu, žena ima tu energiju, kao i Tyson Fury. Da. Tyson Fury će progledati kroz prste 1000 puta. I da je gurno Dillijana, progledali bi kroz prste. Tako i Katie Taylor ima toliko sudac, a Serrano je ono teški radnik i to. I mislio sam da je Katie Taylor, onda je izašlo Punch Stars, sam ti poslao. Da. Ovo je baca 300 više udaraca, brate. Da. Ja sam rekao definitivno. I bila je uzdrmana više definitivno puta. Sad sam rekao, baš sam danas rekao Levo da ću to reći, definitivno Serrano. I žao mi je sad jer znam da sam ja gubio meče, a bacio sam po 200 udaraca više. I znam koliko je to puno udaraca. I znam šta ti trebaš da baciš 200 udaraca više, Buras. Više. Makar u Shadow da radiš, čovječe. Da, istina. Potrudio se više, Taylor je bilo uzdrmana barem 3 runde. Tako, barem 2 ili 3, da. Ili 10 koliko. 10, samo barem, znači, barem 3 runde bilo uzdrmana. Izgubila je sigurno 7 rundi. Znači, ja bih definitivno rekao, ali eto, Katie Taylor je veličina. Ali znaš šta, prema reakciji Serrano, i prema cijeloj priči koja se sad već slaže za drugi meč, jer je tako brutalan meč da napravit će sigurno revanš. Brat, meni je žao opet meč, koliko je po glavi skače, i ona Pearson, i ona Jesus. Ako tako je brutalan. Stari, ona nakon one, mislim da je bila treća i četvrta, ali četvrta i peta runda, ona dođe u kut, ovaj trener objašnjava, Buras, ona ne zna di je. Znači, ona je toliko batina primila u te dve runde. Ono, to je baš bolesno. Sve što je ova bacila je završilo na njezinoj bradi, ali ono čisto. I ženska, onak se skulira, uspije još jednu rundu, onak nekako izdržat i smiri se i odradi do kraja, onak baš kolski. Svaka je čast. Baš se smirila, brate, bila je na... Ne, ali uspjela je zadnjih 3-4 runde bolje biti nego prije. Znači, ono, držala se taktike, uglavnom, nije se više šorala. Ja ne znam da bi jedan muškarac, muški par, mogao ići tako duboko kao Katie Taylor i Serrano. Brate, to su neke dubine, ja želim ići. Svi ono na kraju. Ono. Ja želim ići dole, jedva čekam, vjerujem da mogu, ali ne znam šta će se desiti na tim dubinama. Ja sam bio malo sa Spilmatom, a to je smiješno. Znači, te dubine, to valjda samo žene mogu, brate. Znaš da su žene jake, ko, brate, imaju kostur jači, ono, ne znam šta imaju jače. Ono, ali onaka borba, ko bi ono izdržao? Katie Taylor u petoj rundi ali, bila uzdrmana za 3 života. Da, ali i ne ona, možeš ti stari nikad, to ti imaš prejak udarac i u teškoj kategoriji to ne može biti zato što bi se vi nokautirali nakon prve izmjene. To može biti samo u nižim kategorijama. Nije tako, ali ona ne može, ona nema taj punch resistance, nema bradu ko ja, brate. Ja imam bradu ko 3 Katie Taylor. Nema ona, ne može, to je žensko, ne može ona prvi šut ko mi. Ona, ali Katie Taylor nema skoro nijedan nokaut, razumiš, u profi karijeri sad. Zato što je, tako ti je, a svi su u nižim kategorijama. U curama su svi takvi, to ti je to, rijetko da. Koja, da. To je to, da. Ali opet kažem, ona gdje je ona 5 rundi od boksa totalno uzdrmano, ti sad kad pogledaš, ona je uzdrmana 5 rundi. Ona ne zna gdje je kut, znači ona nakon meča, ona je krenula unazad padat, sudac je predržao. Da, na kraju isto bila jako uzdrmana. Znači ona je krenula padat, ko ja, da nije bilo ovih sudca ili meni ovih ringa. Pazi, sva tri sudca daju desetu zadnju rundu sa Katie Taylor, a Katie Taylor skoro na kraju ono... Pa brate, zadnja izmjena, Katie je dobila barem 9 šuteva u glavu. Čisto. A ova je dobila možda 2. Tako je, i tako svaka izmjena je bila ono 9-2, 7-3. Meni je jako čudno na kraju, mada sam na prvu i ja pao po taj dojam. Ali svi su i komentatori, cijelo vrijeme je bilo Taylor, svi su gurali. Veličina je, brate, i treba zbog toga. I svi ljudi Eddie Hearna skakuje Buras kog loka niza. A znaš da se Eddie Hearn kladio sa Jake Paulom, $1 milion. I sad to niko ne spominje, ja sam gledao u živo presicu. Eddie Hearn i Jake Paul, $1 milion i dali si ruku Buras. Ovo je za Serrano, ovo je za Taylor. Čekaj, mislim da ćemo u Jake Paul dati. Pa evo, sad niko ne priča o tome, ja ne znam sad šta je dao, to bilo namještano. Zato je Eddie Hearn skakao kog loka. E, ali znaš, Jake mu je rekao, ono, Jake je bio frajer, rekao, aj, kao $1 milion. I ono, Eddie Hearn ovako gleda, i on kao, ajdi, da mu ruku i drži ovako ruku jedno par minuta, nađete to.
I tek onda ono Eddie Hearn, naš, ajde, kao. I u milion se kladili je. Ovo. Nisam to znao. I sad ne znam šta je s tim, baš mi zanima da li će vidjeti. Pitaš Eddie Hearn kada ga vidim. Hoće li nam ići ovaj Milun na, ponovo na sparing sa Joshom? Aha, sad na sparing. Mislim da ga zvao, rekao mi je Leo da su ga zvali, pa vidim da se ovaj počinje pripremati za Usika sad, za revanš. Da. Pa bio mu jako dobar, bio znam da mu je bio jako dobar i da je bio s njim do kraja, Milun išao na meč. Mm-hmm. Joshua mu je dao kartu, je stvarno ispao ono džentlmen. Tako da vjerujem da će ići. Mada nisam sad toliko u to upućen, ali vjerujem da će ići. Aj si gledao prvi meč, šta misliš? A šta misliš za veo? Da, meč sam gledao, ma deklasacija totalno. Da. Mislim, di ćeš ići boksa s Usikom? To ja govorim već 4 godine. Alo, prvi imam boksa s tim čovjekom. Svi kažu, e, kao boksa, pa znam da je bolji boksaž, okej, okay, neću to boksa ja. S njim, nisam lud. Ja, i se šora. Kao, znaš, ono, direkt, u, imaš me, pa di, slomit će me. I još Čizora koji je najjači udarač, ono, u težoj kategoriji nije ga mogao taknuti. Da, znači, ne možeš se ni tuč. Ja mislim da je Usik među najbolje. Po meni je Joyce, ja Joyce jako visoko rangiram. Jer sam sparirao s njim, vidio sam kako je to živina. A dobro si prošao u tom sparingu. Bi ja prema njega, onom što sam vidio. Ja sam njega tuko, ali što su išle dalje runde, počeo sam prema batine brzo. A inače ja drugačije radim. A šta, zato što je jako tvrd? Ma ne, nego jednostavno, taj sparing ti bio, prva runda krene, ja sam ga prebio ko mačku, znači 115 udara sam bacio, on možda 60. I on je bio u šoku, vidim ja njega svi u šoku, svi šute, to nije išlo na snimke. Znaš, i on je bio u šoku, druga runda još lakše, treća runda, ajde. Tek četvrta je malo on stegnuo, peta, šesta, ono, šesta bilo li la, i onda sam ja odmorio dvije runde, on je radio s drugim. I onda ja još dvije runde uđem. I ja ušao Buraz u osmu rundu, preko sad ću ga nakotirat, gotovo je. I Buraz kao on počeo raditi. Pa on je bacio 120 udara. Da, da, on uvijek, on sam bacio. On je 120 udara sam bacio u osmoj rundi, ja možda 50. Uzdrman sam bio 7 puta, jebote, vaš. I onda, to je bila osma, daj onda deveta. Ne, šest sam ja, sedma, osma, drugi, deveta i deseta. I desetu rundu čovjek baci 150 udaraca, evo, kak? I tu sam ja rekao, Buraz, nisi normalno, jedva sam preživio desetu rundu. Ono, znaš, meni to nije ništa, meni je to posao. Znaš, ja morao sam malo iskivirat, kretat se, direkt bježat, nema više Bižića. Znaš, ideš glavu u glavu, čovjek ne staje, čovjek neće stati. Znači, u pravom ringu, s malim rukavicama, ekstremno opasan čovjek. Ekstremno opasan čovjek. Ja sam čitao izjave od prvo ljudi i kažu jako da je jako tvrdo udara, da je nevjerojatno tvrdo. Strašno tvrdo. Svi kažu da lagano udara. To ne, su, ne, to su ne, ljudi baš kažu da tvrdo udara. Čovjek, da baš on sam... Da, duboko to osjetiš, brate, potres mozga kako ti ide. Ono, kad te, ja imam manje 20 kila od njega. Ja sam više gore sa 95 kila, on i on je veliki, jaki. Ono. I dečko jednostavno radi, to izgleda smiješno, ali on ti radi koji sep, znaš, hvata ring. Hvata, ima brutalnu pregled ringa, brutalan, kod ima radar. Da, uvijek dobro skis. I znaš, ja gdje god se nađem, on mene stigne za jedan korak i moraš se tući. Tako da ja sam bio primoran bacati 120 udaraca, ne bi ja, ja bi laganije bacio da mogu, ne mogu, bet. Moram ga sve snage udariti, pomaknem ga za jedan metar i samo se vrati i dalje. I brutalan je, ono i ne šteka i ništa, znaš, dobro on to podnosi. Tako da Joyce je mene, iako je rekao da mi više nikad neće dati na sparing. Rekao je? Da. A šta, vi ste se posvađali oko smješta? Ne, nismo se obično svađali. Ja sam, je to bio monolog, nije bila svađa. To je ja bilo. Sam rekao, nabijem vas sve na onu stvar, neću više nikad doći. Znaš, stavili smo neki hotel, brate, katastrofa. Ja sam trebao ići doma, u srijedu je bio zadnji moj sparing. Znaš, ja čekam, idem doma, ja sam spreman za meč. Ja sam imao meč sa Bennettom. Za ono, 3 tjedna, 2 tjedna. Išao sam damo njemu uslugu napraviti. Dao sam mu u 2 sparinga ili 3, sam malo, radio sam 8, da, 2 sparinga smo radili, mislim 16 ili 18 rundi, 10-8. Bolesne runde sam mu dao, nije mogao nikad to dobiti nikog. I onda ti mene pustio u srijedu, ja u tom hotelu, nekom motelu, ono, užasni su njihovi moteli, nema ljubavi, znaš. Evo li kad dođe neki, bar da ja sam ušupio da osjetim ljubav, neću. Tamo uđeš, gledaju te ko da si ne znam ja ko, znaš, ko da je došao ono smeća neki. I sad, ja u tom hotelu i zovem njih da mi kupe karte. Niko mi se ne javlja. Buras prošao cijeli dan, ja prespavao ujutro, niko mi se ne javlja, čovječe, ej. Ja moram biti kući, ja nemam kartu, jel. I onda sam taj cijeli dan ovoga pričao s njima. I ovaj kao, čekaj, prošla 2 dana. A koji je problem bio? Pa jednostavno neorganiziranost, niko nije imao da mi kupi kartu. Rekao, kupit ću sam kartu. Ne, evo ide i tako ti prošlo 3 noći, Buraz moj. 3 noći ja tamo bez veze, ali evo me čeka. Jebe mi sve po spisku jer nisam na treningu što trebam biti.
Ja tri noći stojim u tom... A imaju pravo. Pa ima pravo, ja sam i ljut na sebe. Ja tri noći stojim u tom šugovom hotelu, zamrzio sam cijelu Englesku, hrana njihova je katastrofa. Znači, došao sam gore spreman, vratio sam se natrag u rasulu totalno. Samo sam jeo pizza jer to je jedino što liči na hranu. I tek sam ti ja četvrti dan otišao Čabore dvoje. I to kad sam rekao Bobi da mi kupi kartu ovoga za avion, sam ću se kupi, sam idem, gotovo. I ne, čekaj ovo ono. Jer misliš da su zlonamirni ili neorganizirani? Ma neorganizirani, a i boli ga ona stvar naša. Nije to u redu, brate. Došao sam, odradio sam 15 strunju dva dana ili koliko već, rekao daj bar mi reci onda treba šta. Jesi mu rekao to? Pa, mislim, nisam, ali osjeti se to u zraku, ne pričamo ono. Sad smo se vidjeli, bili smo u istom dijelu gdje smo gledali meč. Dilija nije me ni pozdravio. Nije ni pozdravio? Ne. Ma ko te je ona stvar, brate, briga mene za Joyce-a. Ali jako ga poštujem zbog boksačke ability, one, što može primiti bombe. Bože, si vidio? Što se ja njega udarim dva metra ovdje, samo se vrati. A kad udari, strašno jako udari. To ne izgleda, ali ono... Ne, zato to su ti tvrdi likovi. Do treće koljena te uzdrma. Ne, znam sve, znam točno, točno vidim kako. To su najgori ti. Strašno. I udara od gore, to udrac ide od ventilatora, od klime gore mi pada prema dole, jebate. Zadnji meč, zadnje pitanje, pa idemo na Q&A. Isu da Hrgović napokon ima ono pravi meč. Da. I šta misliš? Pa ne, imao je sad smrtni slučaj, znaš. Da, znam. Tako da neću, ne bih. Ne, nisam mislio ali... ništa da se ono... Ne bih uopće komentirao, jako mi je žao i želio bih samo izraziti sućut. Može, za pošteno to. I ja se pridružujem. I čak sam čuo nešto da možda neće ni biti meča, tako da... Aha, okej, okay, onda nećemo uopće komentirati. Ne ja se isto pridružujem. Hrga, moja sućut velika za oca i... Pošteno i ljudski i korektno. Želim da se što brže vrati i da se odgodi ovaj meč sa Zengom i da se što brže vrati da dođe tamo gdje treba biti. Pošteno, pridružujem se i meni je isto jako žao, moja sućut. Babo, to je to za prvi dio. Odradit ćemo Q&A, naravno, a ti ćeš tamo nekog nagraditi sa muaj uljem ili kremom. Hvala ti, stari. Vedra Bađun, imaš kremu kad nađe. Rek pa. A stvarno ću mu dati. Dobro, daj. Ako staje, Bađun, idi na Q&A i staje pitanje, moram tako, mora biti... A ne, već su pitanja su kod ovih... Ali ima live chat, gledaš to live chat, Roki. A nema se bavati. Ako Bađun dođe, gledaj ja da mu dam ulje. Riješit ćemo. Babo, ovo mi je bio najbolji podcast s tobom, moram ti reći. Čas. Hvala ti, brate. Stvarno, jako... nekak si jebote i najviše si sreta sam, Bora, pričao i vidim ono, i bacaš neke fore, neke nove dimenzije, to sviđa mi se. I meni je drago da prihvaćaš to napokon. Stvarno si mi, jako si mi dobar ovaj podcast. Bro. Stari, ja uvijek prihvaćam. Već sam te počeo kritizirati, znaš. Pa, ne. Kad sam te počeo kritizirati? Ne, ja tebe. Aha, ti znaš, kao volio bi da se malo opusti, onda već prešlo u... Daj Petra kjebem u sunce, a sad si mi odličan, Bore, sad opet krenem dobro pričati o tebi. A malo, nisam puno, malo. Ja kom si se rao da čuvam? Da dođem na sparing opet. Ne, malo. Ali trebaš doći na sparing, jer priču si puno naš, spariram ovo, ono, nisi dugo bio na sparingu. A nikad tako nisam pričao kad ne spariram, jesi nikad pričao. Ja sparing je sa Sepom, naš. Kad sam to pričao? Evo, to mene povredi malo, naš. Ja kad nisam na sparingu ne pričam sigurno. A saznat ću kom si me oblajavao. Ja tebe volim uvijek ću te voli, dao si mi šansu i priliku kad niko nije. Ja to poštujem, brate. I ti sa mnom od uvijek, znaš. A i dijelili smo ring. Je, ali znaš da ja kenjam puno, brate. Me ne treba puno da mi padneš na lošu stranu. Ali nisi nikad naravno bio na lošoj strani. Ajde, dobro. Vjerujem ti, ali polo. Pitaću ja Klaru. Pitaću Klaru. Nemo, ima PMS, brate, zadnji dan. Sad što god pitaš. Neću onda pitati. Ekipa, hvala što ste gledali još jedan podcast Inkubator. The Savage Babić je ovdje bio. Naravno, na najboljoj mreži, najstabilnijem streamu A1 mreži. Vidimo se u Q&A-u za par trenutaka. Nagrađujemo nekoga sa mujem, ujem ili kremom. Ne znam šta ćemo dati, nije ni bitno. Ajde, bok!